Dragi gledalci, dobrodošli u 13. druženje u podcastu Fudbalski Globus. Za početak želimo svima da čestitamo koji slave slavu Đurđevdan. Nadam se da je jagnjetina bila dobra i da ste sada spremni za ovu našu epizodu. Krećemo od Rusa. Žule, navijali smo za Marka Nikolića i navijamo od kad smo počeli da snimamo, ali nažalost pa, 6-1 za jedan, Zenit. Jedan veliki umni trener je rekao bolje da izgubiš jednu utakmicu 6-1 nego da izgubiš 6 utakmica sa 1-0. Don Capello je to rekao, izjavio u slačionici i otprilike tim treba da se vodi Marko Nikolić. Pa po zakonu verovatnoće posle 11 zastupnih pobjeda jednostavno je moralo da dođe do nekog pada, što je najgore dogodilo se u najvećem derbiju. Ja i dalje tvrdim da Lokomotiva zaista nije slabija od Zenita, ali se to tako namestilo. Prosto sreća je bila na strani Zenita u određenim situacijama. Ako uzmete obzir da je u nekom petom minutu Maksim Muhin sa skoro penala pogodio prečku iz jedne čiste situacije i da je bukvalno posle toga, recimo nekih desetak minuta kasnije, bila ona gužva gde se odbrana kompletno spetila pa se lopta od tog nesrećnog Muhina odbila do Đube, koje ja se ne sjećam, morao bi da pogledam kad je poslednji put dao gol levom nogom, a posebno onaj gol što je dao prvi, onaj lob u stilu Maradone i ne znam još kojih igrača, tako da je to onako bilo nešto što je obeležilo taj derbi. Odmah posle toga uigrana kombinacija u nekom 34. minutu, između toga sve vreme Lokomotiva igra, napada, nema nekih super velikih šansi, ali to su sve neke opasne situacije koje bi sa malo boljim završetkom mogle da budu krunisane golom, što su oni ranije i radili, ali prosto da, ja sam gledala statistiku, statistika nije bila toliko na strani Zenita. Pa apsolutno nije, nego su ljudi postizali golove baš u pravim trenucima. U ostalom, dali su taj drugi gol u nekom 34. 5. minutu posle uigrane kombinacije. Hvalili smo Pabla, ovog Brazilca štopera, koji je zaista odigrao besprekorno do prošle utakmice kada je prvi put primio gol, da je njegova direktna greška, i sada je napravio dve katastrofe, odnosno pustio da mu Serdar Razmunu trči onako iz drugog plana i da samo ćušne loptu u mrežu glavom, a onda posle toga onaj nepotrebni penal u 47. minutu, znači bukvalno 10 sekundi pre nego što će sudija Karasio odsvirati kraj poluvremena, penal čist kao suza, bez ikakve potrebe je dirao Đubu, koji prosto nije mogao da ubaci loptu u mrežu iz te pozicije. 3-0, onda se otvara sledeće poluvreme, tako što je prvi pravi napad odmah pretvoren u gol i tu je već bio kraj priče. Sve posle toga ostalog je bila praktično rapsodija Zenita, koji je ruku na srce potpuno zasluženo zabeležio pobedu. Zanimljivo je da je Zenit pre toga već pripremio sve za slavlje. U ostalom, ako su ljudi gledali utakmicu, ja sam rekao stadion bi trebao da bude polupun, negde oko 35-40 hiljada ljudi, u stvari stadion bio dupke pun, krcat. Da, jednostavno su svi došli. Kažu oko 40.000. Pa, to tako kažu, ali kad pogledaš koliko je ljudi zaista bilo... Pogledaš snimak. Apsolutno, onda je tu bilo mnogo više. U ostalom, čitavo ono slavlje koje je već bilo napravljeno je na kraju i zaista dobro došlo se, je bilo u tom velikom stilu. I čestitke pre svega Zenitu. Malkom je odigrao najbolju utakmicu u ovoj sezoni, da onaj prekrasan gol sa nekih 25 metara kada se Giljerme, koji inače golman sa najviše sačuvanih mreža u prvenstvu, ima ih 12, prosto se čovjek nije pomerio, lopta ga je lobovala, završila tačno tamo gdje treba, i kad se spoje takve stvari, jednostavno to je bilo neminovno. Onda je Marko Nikolić praktično digao ruke, pa je počeo da vadi sve te svoje, po znacima navoda, prvotimce koji će mu trebati za posljednja tri meča, odnosno za ovu narednu nedelju koja dolazi, koja je krucijalna. Pa finale kupa je 12. Zato sam i rekao tri meča. Jednostavno pružio priliku, on je ubacio Zé Luisa koji apsolutno nije igrao ove sezone, sve je gotovo, daj neko on počne da igra bar malo, da proba da dobije opciju više u napadu, ali jednostavno tad ništa nije funkcionisalo. Inače, pre toga samo da napomenem da je Marko Nikolić proglašen drugi put u zastupu za najboljeg trenera u Rusiji. Dakle, on je u mesecu martu, u mesecu aprilu najbolji. Grzegorz Krhovjak je proglašen za najboljeg igrača meseca aprila, ali jednostavno došao je taj dan gde je Zenit bio malo i ljut što su se oni toliko približili. Mogu ti reći da je zaista, mislim da smo mogli u toj utakmici da vidimo veličinu kluba, koji je apsolutno sve pripremio da tu utakmicu dobije. Ja verujem da nisu očekivali da će biti 6-1, ali da će dobiti utakmicu, ja mislim da nije bilo čoveka koji nije bio 100% siguran u tako nešto, kogod da je došao. Mislim, Lokomotiva, eto, silom prilika došla. Čak je bilo dosta problema na tribinama u smislu, evo,
ti kaže 40.000, ja kažem duplo više. Zašto? Zato što su ljudi iz Lokomotive protestovali kod fudbalske lige, oni su dobili svoj boks, recimo, od nekih 3.000, 4.000 karata. Naravno, to je sve rasprodato, ljudi su došli, da su se pojavili neki prijatelji kluba koji su zauzeli njihova mesta. Tako da je bilo dosta neprijatnosti za navijače iz Moskve u Sankt Peterburgu, ali to je taj jedan segment gde je prosto Zenit želi da ima potpunu kontrolu nad svime i oni su to na pravi način iskoristili. Sergej Semak je... Pa možemo da vidimo sliku sa proslave te titule, vidimo kako si Đuba obukao. E, ja sam pomislio prvo da je Spider-Man, pošto mi je ličilo, ali nije. Onda mi je naš šef, gospodin Piljanin, kaže, nisam htio da ti pošaljem poruku za vreme prenosa, ali sam znao da ne znaš, ti si malo stariji, ovo je Deadpool. Ja kažem, pa što mi to odmah nisi poslao, da odmah kažem, nego sam ispao glup u prenosu. Ali, da, evo i Vanja nam je sad objasnio da on ide i seče glave. Ima logike u tome. U stvari, on je negativni heroj, ako možemo tako da kažemo. Artjom Dzjuba kao kapiten Zenita je imao svoje ispade, ali je čovek zaista prvi čovek kao fudbaler, prvi fudbaler Rusije po mnogo čemu. Kapitan reprezentacije koji je izgubio traku, pa mu je vraćena. Pa je izgubio traku dolaskom Dejana Lovrena u Zenit, pa mu je traka vraćena. Čovek koji je alfa i omega i takođe on je odlično odigrao tu utakmicu, nije bilo rešenja da se sačuva on, a on i Azmun su postigli najviše golova do sada. U ostalom, izvin Laki, evo sad ću dopustiti da kažeš, samo da napomenem da je 133. gol postigao Dzjuba i jako je blizu da sustigne pre svega Sašu Keržakova, a onda i prvog Veternikova i mislim da će Dzjuba u naredne dve sezone, a verujem da će igrati i imati priliku da obori te rekorde i da postane najuspešniji strelac Premier Lige. Sad ima 16 golova i 6 asistencija. Ja samo nisam hteo da te prekidam, Žule. Jedino šta se ne bih složio što si sve ovo pričao, ja mislim da je Zenit zaista kvalitetniji tim u odnosu na Lokomotivu. Uz dužno poštovanje i rada i svega što čini Marko Nikolić, ali jednostavno Zenit ima ekipu koja je i duže na okupu i u igraniju i imaju sistem koji funkcioniše i sve. Ti si potpuno upravo, Laki. Ja samo gledam praktično na terenu 11-11. Nisam gledao, ali gledajući... U ovih posljednja tri meseca, da, to zaista ne, ali izgleda egal. Ali cela poenta priča, ovo što si ti, mislim, suština je da Zenit ima najviše kvalitetnih igrača i da je to donelo titul, jer Zenit ne pada na malim utakmicama kao što padaju svi ostali. I tu je osnovna i ključna razlika Zenita i zato je osvojio treću zastupnu titulu, sedmu u svojoj istoriji, računajući Sovjetski savez. U Sovjetskom savezu nisu bili neka sila, osvojili su samo jednu titulu. Ukrajinci, pre svih Dinamo Kijev, Spartak, CSKA, Dinamo Moskva, to su bili timovi koji su žarili, palili kad je bio Sovjetski savez. Sada kako se napravila Ruska federacija, Spartak je zabeležio 10 zastupnih titula, pa je morao da čeka koliko, jedno 15 godina, ako se ne vara, možda i više. Malo više. Da bi došao do te prve titule posle toliko godina, ali nekako se ta moć prelila sad u Zenit i CSKA, praktično u Rusiji najtrofejniji posle Spartaka, naravno, ali kažem, ne računam od 92. do 2002. kad je Romance sa svojim Spartakom bio potpuno dominantan. Naplatili su sve moguće dugove iz Sovjetskog saveza koji su bili, ali evo sad kad pogledaš ovaj novi period, tu se ubacio jedan Rubin koji je Kurbanov napravio. Imate Lokomotivu sa Jurijom Sjominom na čelu koja je osvojila takođe tri titule, ako se ne varam, ali oni imaju 8 kupova i imaju priliku u sredu 12. maja da poprave taj skor jer će igrati finale protiv Krila Sovjetov. U svim ostalim izini utakmicama nije bilo nekih iznenađenja velikih. Ja bih se sudio da kažem da je Arsenal propustio priliku da ostane u trci, da izbegne taj baraž, ali Spartak je slavio 2-1. Teško, teško i da su, čak i da su dobili. Znaš kako, Ural ima nezgodan, Ural je mogao sve da izgubi, ali Arsenal morao sve da pobedi, što je mnogo teže. To je bilo najteže. Tako da u principu, eto, to je nešto što je obeležilo to 28. kolo, bilo je tu još nekih zanimljivih stvari. Ostaje taj rekord Lokomotive od 11 zastupnih pobeda. Dakle, da, Marko, Lokomotiva sada na trećem mestu. Jer imaju bod manje, tako da, je. Spartak se vratio na drugo mesto i samo još jedna digresija za Zenit. Lokomotiva neodoljivo me je podsjetio meč na utakmice koje igraju Bayern i Borussia Dortmund kada se bore za titulu i kao Dortmund tu juri nešto. Ali
ali igra, Dorton kao igra, a Bayern daje golove. Igra sve super i onda ti dođeš na, na Allianz Arenu, ovi ti daju pet ili šest. A ne znaš kako su dali, jednostavno su ljudi dali i golove. I samo te isprate kući i otprilike i igraj, ono postave, da postave sve za tako titulu je, i kažu je. Doviđenja, prijatno. Pa, ali bukvalno to je, to se desilo ja u zadnjih pet godina, tri puta je ja slična situacija. Ja lično mislim da je Zenit upravo preuzeo Pelcer od Bayerna u smislu tog sistema koji se pravi. Oni praktično pokupe sve najbolje mlade igrače za koje oni procene da su, recimo na klupi sedi Mostovoj koji je sigurno, on je reprezentativac, igra u prvom timu Rusija, sedi na klupi Zenita, su Tormin. Ja sam i pričao za Aleksandra Jerohina, čoveka koji je za 710 minuta postigao 7 golova. On čovek ulazi poslednjih 15-20 minuta, dao je 7 golova. Mislim, to je neverovatan učinak, neverovatan džoker i čovjek sa 31 godinom je vrlo zadovoljan time u Zenitu da je džoker i da osvaja titule, što je u suštini najvažnije. A meni je mnogo žao što CSKA ima zaista strahovito mnogo problema. Oni su odigrali 1-1 protiv Ufe, pre svega sa povredama. Ta promjena trenera, ja mislim da oni neće uspjeti da izađu u Evropu ove sezone, da će to biti veliki korak nazad, ali će imati bar vremena da probaju da konsoliduju svoj sastav, da pronađu neki nove igrače, oni nemaju prosto tu kreaciju na sredini terena. Nije Špic samo problem, oni su imali i Tenkića, Adolfa Gajića koji u Beneventu pa i sada igra... imaju Rondona, nije Špic nego problem, nema ko je... da namesti šansu. Tako je. Pa vidi, ako smijem da kažem, Bibras Natho je između ostalog zbog toga jedan od glavnih igrača CSKA svoje vremeno kad su oni Zoran Tošić igrali u ekipi CSKA i on uvek znao da izbaci ranije napadače u prazan prostor što su oni znalački koristili. Recimo, meni je grehota da je Ahmad Musa čovek koji je sigurno zaslužio da igra makar u Ruskoj ligi, igra u Nigeriji za neki lokalni... On se lokalni... vratio u domovinu. Jeste, to su ti neki problemi koje recimo CSKA nikako da reši, a Spartak luta. Spartak bi želao da radi to što radi Zenit, ali nemaju dovoljno strpljenja, imaju toliko... Evo, Maksim Glušenko umjesto da igra za Spartak, on igra za Himki. I sad sledi utakmica Spartak-Himki, da. Tako da će biti zanimljivo vidjeti da li će Glušenko pre svega igrati, da li postoji klauzula da on može da igra, kako će on igrati i šta će se sve dešavati. Tako da u posljednja dva kola zaista velika borba, pre svega za poziciju 2, ali uz određen razvoj situacije, Rubin iz Kazanja koji ima najbolji sad raspored, sad sam hteo da vrlo lako bi mogao da se probije, možda čak i na drugu poziciju, teoretski imaju najmanje šanse za to, najbolji raspored i uopšte me ne bi čudo da oni budu recimo treći. I da Rubin igra sa Arsenalom i sa Rotorom do kraja. Apsolutno. A Lokomotiva sledeće kolo protiv Dinamo Moskve, što jeste, je opet gradski derbi. Tako je, igra i protiv Urala zadnje kolo, ali Dinamo je u velikom padu. Evo, Laki je bolje da kaže. To je baš teško ali, gledati. Ali znaš šta je problem? Izgubili oni su jako... Izgubili su od Rubina 2-0, ne znam da li si pogledao. Pratio sam. Dakle, Despotović je dao ponovo gol, vrhunski odradio, odreagovao u situaciji već u prvom kontaktu sa loptom, faktički stvorio sebi prostora da šutira, dao gol. Nakon toga crveni karton za Rubin. Ne znam zašto je bio crveni karton za Rubin, s obzirom da je start čoveka ide na loptu. Laki, malo se proteže, Dinamo iz Moskve, dakle, moraju noga, da... Noga igrača Rubina se bukvalno odbija o zemlju i udara čoveka, okej, okay, dakle nije uopšte on podigao nogu svojevoljno da bi udario protivničkog igrača. Dobija direktan crveni karton za to, međutim Dinamo ni to nije dovoljno. Da, čuo sam, dakle, da Juri Djupin majestalno branio. Branio je izuzetno zaista, ali nije opet ni Dinamo igrao toliko dobro, možda je u prvom poluvremenu čak bio bolji u odnosu na drugo poluvreme, naročito u tih prvih 12-13 minuta dok nisu primili gol, su stvorili pet šansi i nisu dali gol, u drugom poluvremenu nisu faktički imali ni jedan zicer. To je problem kod Rusa, ta psiha, kad primiš gol svi padaju, jako teško se vraćaju, ali za Dinamo je možda i očekivano iz prostog razloga što su vrlo mlada ekipa, imaju oni iskustva, ali to iskustvo je prilično sporo. Roman Neuschatter ili Neuschatter. Neuschatter, ali dakle, bolje da nije ulazio. Pa, zato znači, i kažem. Video si drugi gol, Neuschatter koji zato... treba glavom da vrati loptu golmanu i faktički promašuje loptu, okrznuo je glavom i poklonio je drugi gol za ekipu Rubina. A on je veteran i čovjek koji je reprezentativac standardni i koji igra na poziciji štopera ili zadnjeg veznog. Tako da to su te greške koje se vide i samo da napomenem, Spartak ima izuzetno
dobar raspored, bez obzira što zadnje kolo gostuje u Groznom protiv Ahmata, ali dočekuje Himke kući, Himke koji igra jako dobro, ali kažem, vidjet ćemo, Spartak je pozajmio par igrača Himkiju, kako će to sve da se događa na terenu, ćemo morati da sačekamo kako će se to odnositi na samu utakmicu, ali nažalost po Marka Nikolića i Lokomotivu, čini mi se da je ova pobeda u Tuli bila krucijalna za Spartak, da će Spartak po nekoj mojoj proceni ostati na poziciji broj 2, da bi Lokomotiva posle toga ostala na poziciji broj 3, a Rubin bi najverovatnije trebalo, Rubin i Soči će voditi, da, imaju veliku borbu. Soči ali čeka Rotor što dobija sigurno i gostuje Himkiju što bi realno trebali da dobije. Pa znaš kako, Himki igra jako dobro kod kuće i to je sad, znaš, igraju bez ikakvih stoji, obaveza. Ali opet, slažem se, Soči je favorit. Znatno kvalitetno. Jeste, tako da tu će biti velika borba i jedino što eto, možemo od sveg srca da poželimo Marku Nikoliću, to je da završi sezonu sa 3 pobede, da zabeleži samo taj poraz protiv Zenita, koji je takav kakav jeste. Mnogi vole da kažu to je, ne znam, katastrofa. Ne, prosto se tako namestilo. Mislim, isto bi bilo da je izgubio 1-0, da je primio gol u 95. minutu. Izgubio si, pa si izgubio. Tako da, ali ja verujem da ovo njega mnogo više boli nego igrače same. Jednostavno, on je pred početak utakmice izjavio, mi nismo ovde došli da budemo ikebana da bi Zenit proslavio svoju titulu, nego smo došli da zabeležimo pobedu, što je vrlo bilo realno, ali sve se tako izdogađalo, utakmica imala takav tok, ne daš svoju šansu, odmah te kazne protivnici, onda imaš neke polušanse, mučiš se, ne daš gol, onda primiš gol vrlo naivno posle prekida, pa napraviš bez veze penal, zdravo, doviđenja, kao da nisi ni igrao. Da li si izgubio 3, 4, 5, 6, 7, 0, izgubio si, pa si izgubio, okreneš list dalje i ideš da, dalje. Idemo dalje. Azijska liga šampiona... Moram nešto pre toga, izvini Jovana, izvinjam se stvarno. Ja stalno volim da pričam da mi je omiljena liga, premijer liga Rusije, ali rekoh u prošlom podcastima, vrlo ćemo kratko, Beloruska liga mi je zaista omiljena kad niko nije igrao, oni su igrali i svakim čas na tome. I time su zaslužili da ti sada... Apsolutno, ali moram da kažem, evo, ja sam pričao i sa šefom, ima, kaže šef, ima vremena, ima, oni će igrati tokom čitave sezone, naravno, oni se nisu plasirali na prvenstvo Evrope, tako da oni furaju svoj fazon. Gle, prosto, čuda što se nisu plasirali na prvenstvo. Mogu ti reći da je, verovatno, imam najviše očekivanja od Rusa, od Belorusa, zato što ih znam kako igraju, imaju dosta talentovanih igrača, ali prosto kao reprezentacija apsolutno nisu, mislim da su gori nego srpska reprezentacija, ne, po tom pitanju. Izgledaju, baš loše. Ali igra se derbi, Šahtjor i Soligorska igra protiv Bate Borisova. Šahtjor je prvi sa svih 7 pobjeda, ima 4 boda više, Bate Borisov 5 pobjeda i 2 remija. Mnogo su se promijenili timovi, ali rivalitet ostaje. Šahtjor je osvojio titulu prošle godine u posljednjem kolu, tom suludom pobjedom od 4-2, kad su 3 gola palo nadoknati vremena, da bi oni došli do te velike titule, a Bate odigrao 0-0 protiv Dema iz Minska. Uvertira za ovaj derbi koji je u nedelju od 19:30 je bilo polufinale kupa druge utakmice, gde je Istoč napravio iznenađenje, izbacio Šahtjor pobedivši ga 2-0, prvi meč izgubili 2-1, dok je Bate Borisov opravdao ulogu favorita, probio se u finale, tako da će Istoč igrati protiv ekipe Bate Borisov u finalu, ali čini mi se da je Šahtjor sve podredio utakmici protiv Bate Borisova, u slučaju pobede pobegli bi praktično na velikih 7 bodova, nali bi direktan udar svom konkurentu i mislim da je zbog toga možda i propuštena prilika da se igra finale kupa, ali titula je najvažnija. Šahtjor se je ozbiljno pojačao, neki igrače koje je Bate Borisov otpustio, kao što su Stasević i Filipović, su oni pokupili, doveli, odnosno Filipenko doveli u svoj tim, sad su tek raširili, imaju zaista izuzetan sastav uz te igrače koji su bili nosioci prošle sezone i Šahtjor i Bate Borisov uz Dinamo iz Minska su ove sezone glavni favoriti za osvajanje titula i bit će tu još lomova, posebno kad počne evropsko takmičenje, jer niko od njih nema dovoljno kvalitetnu klupu da bi mogao da izdrži sve te ritme i zbog toga je Šahtjoru važno da napravi veliku razliku da bi mogao to da održava. Eto, toliko nećemo. Evo, samo još da kad smo već sve rešili da prečešljamo, samo još Tambov je definitivno ispao iz lige. Tako je. Ufa i Rotor imaju po 21, Arsenal ima 23 boda, traži se taj direktan drugi putnik. Ali moram da kažem još jednu bitnu stvar, Rotor je bolji u međusobnom skoru protiv Ufe.
to je jako važno ako budemo listi broj bodova na kraju. Mada Rotor teško da će da uzme neki bod s obzirom kakve dve utakmice ima, ali... Vidi, posle 65 dana su da pobedili prvi put i u Premier ligi, tako da... I to je tačno. Znaš. Krila Sovjetov, to smo pričali Žulu i prošli put, su ušla, Orenburg je jako blizu, ima plus 4 i 2 kola pre kraja, Nižnji je siguran za baraž i tu se još bore Alanija, Torpedo i Baltika koji su svi u tri boda, eto, to je još da, tako da čisto biti... da dodamo informaciju. Tako da, je. Zaokružili smo sada priču, jesmo. Možemo nazivsku ligu šampiona. Možemo. Odigrano je tih šest utakmica u tom zapadnom delu i njihovim grupama. Sada znamo učesnike osmine finala. Da li vas je neko iznenadio, razočarao? Kakvi su utisci? Ja moram samo da kažem, onaj poslednji dan u toj grupnoj fazi Azijske lige šampiona je nešto najluđe što ste ikada mogli da vidite. Apsolutno. Dešava se situacija da u grupi A Istiklo ili Al Hilal imaju po 10 bodova, igraju protiv timova koji nemaju nikakve šanse, dakle, za prolaz dalje. Šta se dešava? Treba im bod, znači bilo kome, znači samo da osvoje po bod bar. Da bi prošli sigurno i jedni drugi. I prolaze dalje sigurno i jedni i drugi. Oni gube utakmice od AGMK, gubi Istiklo 2-1, Al Hilal gubi od Šababa. Al Šabab Al Ahli Dubaija sa 2-0. Dakle, nisu dali gol na toj utakmici. Imaju i ludu sreću da nisu primili još jedan gol, inače bi ispali. Dakle, oni su otišli dalje zato što imaju gol razliku plus 2 kao drugoplasirani tim na tabeli. Pritom, poslednji meč koji se igrao 22 časa i 15 minuta igraju Al Duhaj ili Al Ahli. Pobeda bilo kog od ta dva tima vodi dalje. I bilo koga od... Znači, bilo ko da dobije, nema veze, ide dalje. Šta se dešava, utakmica se završava rezultatom 1-1. I obe ekipe ispadaju. Dakle, potpuno neverovatno, zato što je Esteghlal pre toga dobio Al Shortu na jedvite jade, su im ugurili taj jedan gol, pritom onda su se branili nakon toga. Dakle, totalni haos. To su četiri poslednje utakmice u tom zapadnom delu, gde ti očekuješ, ok, jasno ti je, znaš, ono kad gledaš, uzmeš listu iz kladionice, pa pogledaš, pa dođe kvota ono kao 1-25, znaš, kao, a igraju, ne znam, znači, potpuno je nebitno ko igra, jer se po tabeli zna ko će da prođe, ko možda prođe, ko ne može. Ovde sve u kontru dolazi poslednji gran. Ništa se ne podrazumeva laki u Aziji. Dakle, totalno. Ja moram samo da se ubacim. Ljudi ne obraćaju pažnju na to odakle dolaze, recimo. Naravno. Esteghlal Al Shorta, kako god da okrenete, to je derbi Iran-Irak. I tu milosti nema. I tu se vodi rat, kao što je bio rat 80-ih, tako se vodi rat i na terenu. S tim što naravno Iračani koji su sad mnogo više ranjeni time što su demontirani od strane Amerikanaca onim suludim bombardovanjem, jednostavno pokušavaju da se vrati. Iračani su svevremeno bili jedna od vodećih fudbalskih sila na tom prostoru i oni sad traže svoje mesto pod suncem. Oni su se posle dugo vremena vratili u Azijsku ligu šampiona i evo pokušavaju, ali Esteghlal je uspeo da se odbrani, Esteghlal je uspeo da prođe dalje. Po meni je najveće razočaranje Al Sadd, ekipa koju vodi Xavi Hernandez. Oni su naravno imali jako teškog rivala kao Al Nasr, ali oni su ostali na 9 bodova i nećemo ih gledati ne, u ne, nastupu. Nisu, oni su imali 10. Oni su imali 10, Žule, ne, ovaj, ne, ne, oni su imali 10 pred poslednje kolo. Izvini, 10, da, onda su izgubili od Al Nasra 2-1 i imali gol razliku plus 2. 9-7, 9-7. Al Hilal je prošao zato što je imao više datih golova u odnosu na Al Sadd koji vodi Xavi, za koji igra Santi Cazorla. Dakle, oni su prošli zato što su dali 11 tako golova je prošao, ali Hilal sa istom gol razlikom, ali više datih golova i zbog toga je Al Hilal prošao u osminu finala. Dakle, totalno neverovatne stvari su se dešavale. Ok, Al Nasr Al Sadd je i bio derbi tog poslednje kola, s obzirom da je direktno odlučivao o tome ko će proći sigurno u osminu finala. Ili Al Duail, koji je odigrao nerešeno, isto dva derbija velika. Da, ali doduše oni su samo bili ko će nema proći veze, ali od te dve, jer ovde je bilo da je Al Sadd mogao da prođe i ovako. Ali eto šta se desi da imaš goru gol razliku zbog datih golova i da na kraju eto ne prođeš u osminu finala. Naravno, ovo je i prva godina uopšte sa ovakvim sistemom takmičenja, jer ima više klubova i onda dva drugoplasirana u stvari ne idu u osminu finala. Pričali smo i o tome, uvek
uvek idu ti kosturi, dakle ide istok, ide zapad i tek spajaju u finalu se, u finalu, da. Se spajaju, tako da prolazi pet prvoplasiranih i tri drugoplasirana iz zapada, dakle iz tako obe divizije ili konferencije, kako god želimo da kažemo. Tako će biti na istoku kada se bude igralo konačno. Trebalo bi u septembru da se igra ova osmina finala. Kažu da će biti ranije, ja sam čak čuo da će to biti kraj juna, početak jula. E sad to je... Menjaju non stop, tako u tome je najveći problem, bukvalno non stop. Svaki treći dan izađe nešto novo, to možemo da vidimo po japanskoj ligi, jer oni su krenuli da igraju u 42. kolo u napred. Otprilike, oni su krenuli da igraju, prvo su krenuli da igraju neko 26. 7. kolo, jer je po tom prvobitnom rasporedu u tom periodu trebala da se igra grupna faza, onda su pomerili, pa su onda igrali 21. i 22. kolo u napred. E sad, da li će morati ponovo nešto da menjaju, to zaista više... Luda azijska kuća, što ne može, rekli, niko ne može da predvidi, zaista, mislim, to je nemoguće da se predvidi. A što se tiče ovih ostalih grupa u ovom zapadu, Persepolis i Al-Wahda su onako rutinski prošli i to je bilo jasno da će i prvi i drugi sigurno iz te grupe ići dalje i oni su stvarno odradili odličan posao. Šarđa je prošla sa 11 bodova i ono što je zanimljivo je to, Traktor je prošao sa 10 bodova zato što je imao gol razliku plus 3. Dakle, ovi su imali po plus 2, Traktor je imao plus 3, Traktor je tu bio prvi koji prolazi i eto, na kraju je izvisio Al-Sadd, koji je, iskreno da budem, kvalitetnija ekipa, vjerojatno i od Traktora i od Al-Hilala. Vjerojatno od mnogih ekipa koje su prošle dalje, ali to moraš da pokažeš na terenu i to je ono što je najveći problem. A da li to može što su tako prolazile ekipe na osnovu neke gol razlike i slično da utiče da bude u lošijeg kvaliteta ove utakmice koje očekujemo? Vrlo je moguće da se dogodi da je neko ko je manje kvalitetan, a imao je recimo više sreće u žrebu grupne faze, da je prošao dalje, recimo. Sad, bez obzira ti voliš Traktor, to je sve u redu, ali Traktor je sigurno slabiji od Al-Sadda i da je bio u ovoj grupi gde je bio Al-Sadd, pitanje je da li bi uzeo 10 bodova. To je, ali jednostavno ako je napravljen takav sistem, onda svi znaju kako se igra. Svi su pristali na taj sistem. Upravo tako, i onda sedneš. Treća je sastavni deo. Još jednu stvar bih rekao, Pahtakor je po meni takođe vodeća ekipa Uzbekistana. Bilo onako razočaranje, ja sam očekivao mnogo više, ali zato su reprezentacija Tadžikistana u malom je prošla dalje, istiklo je napravo najveći uspeh i oni će igrati tu osminu finala sa nekim, vidjet ćemo sa kim budu igrali i kako će to već sve da se podeli, nije toliko ni važno, bitno da su prošli, ali recimo da je Persepolis uz Al-Hilal i Al-Nasr glavni kandidat da dođe do tog velikog finala zapadne konferencije, ali ja bih zaista volio da bude iznenađenja da neko od tih slabijih ekipa napravi nešto. U ostalom, sad su, svako je dobio svoju priliku, grčevito će se braniti ako ništa drugo, a znamo da u fudbalu ne pobeđuje uvek bolje nego srećniji i spretniji. Jednom da pređeš pola i da daš gol i Bog da te vidi, ovi mogu da šutiraju do preko sutra, ne mogu da daju gol. Biće vrlo zanimljivo, ali mislim da će ovaj drugi deo, koji će biti mnogo kvalitetniji, biti mnogo zanimljiviji. Mislim da bi se i ovi iz istočnog dela, Žule, složili sa tobom da neko od ovih slabijih dođe do finala, apsolutno. Ovamo teško da ima neko baš toliko slabiji i da neko može da napravi takvo iznenađenje pored takvog kvaliteta timova koji dolaze u tom istočnom delu. Da. Da, o tome smo već pričali. Žule, hvala ti na ovom Nema delu. Nema na čemu. Šefe, spremi se. Holandija. Ajax osvojio duplu krunu. Čekali smo, pa, i dobro, dočekali. Pa dobro, evo i toj seriji Jemena je došao kraj, za razliku od nekih klubova s ovih prostora. Oni nemaju kraj tih dobrih rezultata. Pričali smo prošle nedelje o Jemenu kao iznenađenju i kao ekipi koja je uzela toliko... Ali je pao isti broj golova na ove utakmice. Jeste, s tim što je Ajax ovde slavio sa 4:0, odigrao još jednu fantastičnu utakmicu. Imamo nekoliko zanimljivosti sa tog susreta. Dušan Tadić je opet briljirao, imao dve asistencije, dva fenomenalna centar šuta sa leve strane, pronašao saigrače idealno zaista u obe situacije, ali ono što je još zanimljivije po meni, Jurjen Timber je dao gol i on je postao 20. igrač Ajaxa koji se upisao u strelce ove sezone u Eredivizi. Dakle, 20 različitih fudbalera je davalo golove, a Sebastian Aller je stigao do 50. gola u Eredivizi i postao igrač iz Obale Slonovače sa najviše datih golova u Eredivizi, a s obzirom da nam se kolega Pivljanin pridružio, Pivke, ko je ostao iza
Sebastijana Alera od igrača iz Obale Slonovače, jedna tema za razmišljanje, ovaj, ne moraš odmah da odgovaraš. Ovaj, daj mi malo vremena. Daću ti malo vremena. Nisi još razbudio. Dok ja završim ovaj, o Holanđanima, ti imaš vremena da razmisliš. Evo, potrudit ću se da potraje, jer može tako? Može. Evo, dobro. Hvala. Ovaj, tako da Ajax osvojio svoju 35. titulu, što smo znali generalno već i prošle nedelje, ali opet red je bio dok da se sačeka. Dok nije matematički, vidiš ti kako to sad različa ovu, ko je dao više golova, iako ista gola razlika, pa se reši. Eto, pričali smo i prošli put, trebali su da nadoknade samo 33 gola kada je gol razlika u pitanju fudbaleri PSV-a i eto čak i Ajax da nije prekinuo ovu seriju Emena bi uzeo titulu s obzirom da PSV nije uspeo da triumfuje u ovom kolu. Odigrali su 2-2 protiv Herenvena, odigrali su zaista vrlo lošu utakmicu. Bez preterivanja su bili pa možda najgori u poslednjih jedno mesec i po dana. Dali jesu dva gola na kraju, ali mislim da je Schmidt napravio tri izmene na poluvremenu. Mislim da to dovoljno govori o kvalitetu igre PSV-a tokom tih prvih 45 minuta, a onda u drugom poluvremenu jedna revija promašaja, pre svega u režiji Donijela Malena, koji jeste da igra odlično ove sezone, ali u pojedinim mečevima je neverovatno šta promašuje. Izlazio je, ako se ne varam, jedno tri puta sam ispred golmana Herenvena i nije uspevao nikako da ga matira, ali ovo prvo poluvreme kardinalno što se tiče PSV-a. Naravno, AZ Alkmaar je to iskoristio, uspeo da savlada RKC na strani sa 3-1, Boadu je ponovo dao gol, Stengs je bio odličan, naravno ta saradnja Karlsona i Vajndala na levoj strani je nešto neverovatno, to funkcioniše kao da ljudi igraju 25 godina zajedno i da znaju u sekund kada trebaju da dodaju loptu, kada ko utrčava, kada ide koja kretnja, kada Karlson vuče kao u liniji da se Vajndal, koji je levi bek, ubacuje u kazneni prostor iza leđa igrača koji prate Karlsona. Zaista spektakularno kako igraju njih dvojica na toj levoj strani. Karlsson onako ispod radara Laki, prolazi. Izvini, molim te, ali Pivke upravo prepisuje. To se ne važi, Pivke. Vanja, molim te, snimi Pivke. Sad ne, je spustio znači, telefon, ovo je, pa ovo da. Je, pa zaista, znači, kako možeš? Kako Vara te nije, na kontrolnom, kako te da, nije da, sramota? Znači, lepo te čovek pita nešto. Kaži, ne znam, nije nemam sramota. Problem. Nije sramota da ne znaš. Znači, sramota je kad da koristiš Google. Da prepisuješ, pa da. A vratit ću ti ovo. Pa znači, evo ćeš i ti da te pitam, hoćeš da ti dam ponuđene odgovore, Zoran Vanev, Hristo Stoičkov i Darko Pančev, da mi kažeš ko je bio. Koji je Bugarin? Ja ću reći Vanev, a? Samo da kaže ko je Bugarin od njih. Ajde, govoriš Zoran Vanev, pa ajde, molim, možeš da zapevaš, znači, aj stvarno, mislim, kakav je to način. Ja i dalje tražim, inače, tako da ne moram. I dalje tražiš. Evo, Vanja, jer mogu ja da ustanem, da izađem, ja zaista s ovim čovekom neću da radim, više, ja ovo ne mogu, ja ne, znači ne. E, aj sad ti priči, ajde. Imaš li šta da dodaš, Pivke, o Holanđanima? Evo, neću, pa da pome čovjeka. Ti nije žao Holanđanima. Ja, prvo Jovana te je uhvatila kako činiš prevaru, dakle, to je, molim te, znači Jovana je, nisam ja, nemoj mene odmah da optužuješ, to nije u redu. On se potrudio, ne, on se potrudio, nije hteo da ispadne, ovaj, da ne zna o čemu se tu radi, tako da, dajmo mu još malo vremena, ajde, Laki, evo, lepo si evo, krenuo, evo, dajmo ovako, još ajde, malo vremena. Ajde, Jovana, pričat ćemo. Nećemo gledati. Daću ti još malo vremena, onda imaćeš pomoć prijatelja, evo, da, može da. Tako. Ma neću više ni da tražim. Ne moraš da tražiš, pa ne trebaš da tražiš. Ne želim ni da odgovaram na to pitanje. Evo, nek ti Jovan odgovor. Elem, dakle, AZ je savladao ekipu RKC-a, Feyenoord je izgubio od Den Haga, koji je onako bio već viđen u drugoj ligi, a sada ima nadu da može da ostane prvoligaš, dobili su ih 3-2, izraz lica Dika Advokata na toj utakmici neprocenjiv. Dakle, izgledao je kao da će da napravi ršum, ne u slačionici, nego u celom Rotterdamu, kada se završi utakmica, i on je izvršio jedno tri izmene na poluvremenu, i na poluvremenu je već bio onako poprilično besan, a onda na kraju utakmice onako stoji negde sa strane i onako gleda u prazno i onako smišlja otprilike šta će, bomba, koga će da uhvati da prvo i tako dalje, jer zaista neverovatno da ekipa Feyenoorda jeste da nije igrao Steven Berghuis, koji je ubedljivo najbolji igrač, ali ne možete jednostavno da izgubite od Den Haga, koji ne može da pobedi
bez preterivanja nikoga u ligi sa ovakvom igrom koju je prikazao poslednja, bar ne mesec, dva, nego jedno 3-4 meseca. Oni ljudi nisu dobili, ja mislim od 4. januara nisu dobili ni jednu utakmicu i evo sada su dobili Feyenoord 3-2, mislim što je mnogo, mnogo je. Tako da su ostali u borbi za opstanak, došli su do 19 bodova, tvoj Venlo je ostao na 22, pošto su ponovo uvenuli, nisu dali gol još jednom, iako je Jakumakis igrao, ali ne vredi, jednostavno sada ne mogu šansu da naprave i to je ozbiljna problematika. Emen ima 24, Viljam je ostao na 25, RKC na 26, dakle i dalje se tu vodi velika borba i jure se za osmo mesto, pošto zbog toga što je Ajax osvojio kup, pomera se ona lestvica za play-off, dakle nije više od 4. do 7. nego i od 5. do 8. i onda se tu Herakles, Sparta i Fortuna bore. Herakles ima 42, ova druga dva kluba imaju po 40 bodova, tako da eto, to je trenutna situacija u Holandiji. Vidjet ćemo samo da li će AZ uspeti da eventualno pretekne PSV i da dođe do tog drugog mesta i kvalifikacija za Ligu šampiona. Pomoć prijatelja, čovjek je igrao za Swansea nakon igara u Holandiji. Igrao jako dobro u Swansea, dao 46 golova u Eredivisiji. Kao u milioneru, a? Pa kao u milioneru, evo ja ne Samo mogu... što nema miliona, znaš. Da, nema miliona, ali dobro, Janče je ranije navikao na ovakva pitanja. Čekaj, milioneru imamo 4 pomoća, hoću da pitam publiku i pomoć prijatelja. Pa dobro, možeš i publiku i ajde, pomoć prijatelja, možeš zoveš Vanju, a možeš pitaš publiku, evo je Jovan. Evo ja bih da pitam Jovan. Ja sam samo zapamtila Swansea, cijele priče, znaš. Nemam pojma. Wilfried Bony. A Wilfried Bony, ja. Dobro, a dobro. Veliki pe. Do sada Sebastian Aller je prvo mesto delio sa Arunom Koneom. Dobro, brat Aruna Konea. Inače, zato što voliš Afriku, zato sam te pitao. Pamtim Arunu Konea. Nije bila nikakva provokacija, evo, da uputim izvinjenje. Kakva provokacija. Kolegi, da ne misli da sam ja nešto... Ja tuži baba, isto se izvinjavam, da, nešto namerno. Ja i Jovana ćemo tek da pričamo, što mi je radila pre neki dan. Vidi, ja moram nekome da se osvetim za ovo što moram da radim danas, tako da, šta ti kažem, eto. Ali... pivki. Nešto je moralo da bude. Došli smo do Portugala gde ti briljiraš, pa hajde sad, molim. Čekaj, ono pokušava da opere. Da. Normalno, pa dobro, to je skroz legitimno. Legitimno. Ja te podržavam o tome. Legitimno. Pričat ćemo. Sporting dobio Rio Ave juče. Sinoć. Znači, da, protekle noći 2-0. Neočekivano lako, gde u prvom poluvremenu bukvalno ekipa Rio Ave, njihova odbrana, životima branila taj gol. Na kraju napravili penal, igranje rukom, potpuno opravdan penal. I u drugom poluvremenu jedan prelep pogodak Paulinho, preporučujem da pogledate na njegov volej. 2-0, mnogo bitna pobjeda. I derbi, veliki derbi na lužu, Benfica-Porto. Ono što je frapantan podatak, Porto je dobio prethodna 4 derbija protiv Benfike na njenom lužu. A samo jednom su igrali nerešeno posljednjih 5 dobro. Da, i tu očekujem, ajde, dodat ćemo i tipovima popularni GG minimum, jer jednima i drugima treba... A to je treba, utakmica koja se igra večeras. Vidi, jednima i drugima 19, treba. 30. Braga je ponovo pročeždala bodove protiv Ferire, Braga je četvrta i ona dalje od toga ne može do kraja. Dobro, ali to mislim da je i ona varijanta. Pa dobro, ali... Mi hoćemo, budemo četvrti, nije ovo više Nećemo za nas. Nećemo ipak mi u Ligu šampiona previše. Da. Upravo to, pa nemaju oni ni sredstava, ni igrače, ni ekipu. Da pokušavaju da igraju Ligu šampiona i oni će i ovo što vidi, mogla je Braga da htjela, Braga je tekako mogla. Upravo zato ti kažem, nije ništa drugo čini. Tako deluje. Tako da je Benfica dovoljno odmakla Bragi, a Porto im beži Benfiki 3 ili 4 boda. Dakle, ovaj derbi Benfica mora da dobije, Porto opet, ako želi da odbrani titulu... 4 boda. Porto ako želi da odbrani titulu, što je vrlo teško i nerealno, ali imali bi neku nadu ako bi triumfovali, pa čak i triumf Porta... Manje više to je gotovo, ali... Ali opet bi imali 6 bodova. 3 kola do kraja nije realno, ali dobro. Porto, bar i Remi im odgovara, ali opet imajući u vidu koliko Porto dobro igra na lužu i da Porto igra bolje fudbal od Benfike. Porto je ovako kompaktnija, uigranija ekipa. Verujem da će Porto možda čak i pametnije odigrati derbi, ali kažem, Benfike treba pobeda jer je vrlo bitno ko će biti drugi, jer drugi ide direktno u Ligu šampiona. Benfika ne bi ponovo odigrao one letnje preliminarne runde da dođu i da popiju 3 komada od pavaka i da onda ne bude od Ligi šampiona ništa. Tako da je mnogo bolje biti drugi nego treći na kraju i ovo je mnogo bitan derbi radi toga.
A možda i Marko Grujić da gol. Da, ne dodah Marko Grujić, pogodak u pobedi protiv Amalika 3-2, lepo je odreagovao glavom nakon jednog prekida. Porto imao tu problema protiv Amalika. Benfica da, tek u 80 za Sporting, hoću da kažem da je protiv Nacionala, tek u 83. minutu Fedal postigao gol. Tako da... Odlično njihovo pojačanje, Žuhar Fedal. Ne, pa i on i Coates, nevjerovatno kako njihovi igraju, štoperi, igraju igrači iz odbrane, nikoliko bodova su im samo doneli, pa recimo konkretno njih dvojica. Tako da i Benfica u prošlom kolu dobila Tondelu, Benfica je popravila formu. Ja očekujem jedan lep derbi, volim duele Benfica i Porta. Da li pamtiš, kolega, pre par godina Jorge Jesus, aktuelni i tadašnji trener Benfica, kada je pao na kolena nakon onog gola Kelvina. I čovjeka nigde nema nakon toga. Meni je to legendarni gol. Ali koliko je dobro titul u Portu tada? Nigde ga nema. Znači, nigde ga nema. Pronađeš sada gde je. A to je gol koji mogu da te gurne gde hoćeš. Čovjeka nevjerovatno je koliko je Benfica i tada igrala bolje sa Jesusom. Imala jači tim, Porto je oto titulu. Pa u odnosu recimo na ovo sada šta se dešava i kako igraju uopšte. Čitam, a oni su Jesusa vratili upravo zbog tih igara iz tog perioda. Da bi vratio titulu, pa da. Pa da. I onda, eto, boriš se za treće mesto faktički da eto, Braga ne ispušta sada te bodove u poslednje vreme. Pitanje je da li bi bili treći. Veliko pitanje da li bi bili treći. Ili ovako, što oni imaju 7 bodova više. I koliko je Benfica prodaje mečeve na lužu, ne prodaje bukvalno, nego koliko gube bodove protiv tih manjih timova, potpuno neočekivan. Tako da Benfica Porto očekujem odličan meč, ja tipujem na golove, i jednim i drugima treba triumf, ne verujem da će igrati mnogo tvrdo, verujem da ćemo uživati u... GG u najavi, da. A više od 3 gola ili? Ne, više mi je to neki 1-1. Ili možda čak ponovo triumf Porto, što da ne? Dobro. Dođemo do... To je hrabro, ali dobro, vidjet ću. I Benfica treba, ne verujem da će igrati na 0-0. Nema potrebe. Dođu smo do Turske i u Turskoj se svašta nešto dešava. Obraće što... Turaka Loto. Loto. Loto kada igra Bešiktaš. Kada igra Bešiktaš. Šta je kolega ovdje najavio? Sa Suzanom Mančić ili bez nje? Ja sam zaista očekivao da će daju bar jedan gol, ali ovih prilika... 7-0, ovo je neprijatno. Ali vidi, kad je Hatej otvorio meč auto golom u četvrtu minutu, ekipa je par minuta nakon toga imala jednu veliku priliku i još jednu polu priliku. Mogla da bude vrlo lako 1-1. Ne, oni igraju otvoreno svaki put i uopšte, čak i na ovih 7-0 opet očekuješ da će im bar jedan ili dva gola. To je ono kao što je i bar ume da dođe na Camp Nou ili pa da igraju otvoreni popi 5 komada na povremenu. Dobro, ali to je sportski, šta dođeš, igraš, što kaže Žule. Rajo Valjekano, hoćeš izgubiš 1-0 ili ćeš primiš 5. Pardon, Rajo Valjekano je volio da igra te ovaj. Na, Eibar je čak i dobijao, mislim, da Barso, ali kod kuće nisu u gostima, ne mogu da se setim sad. A Rajo Valjekano je volio da ode i na Bernabeu i na Camp Nou, pa ako primam 5 komada, ali igram otvoreno i... Zato su ispadali i ovaj često iz lige zbog tog sistema igre, ali aj sad, nema veze. Inače, na to meču Pivke Larin je 4 pogotka. Briljirao. Najbolji igrač lige, verovatno. Kako igra čovek, po formi, po onome što pruža na terenu. Možda nije najatraktivnije ime, ali Kyle Larin je glavni motor Bešiktaša. Ako će im neko doneti titulu, to će biti on. Najavljeno da pohvalimo i kolegu Jovanovića, Fener nije dobio Alanje. Da. U neku ruku je očekivano, mada tvrd meč 0-0. Da, ali ono što ja nikada nisam voleo da me drugi hvale. U Turskoj, ma dobro, i to tak ne volim, zato sam i preskočio. Još jedan hvala. Hvala ti. Ništa, kolega. Alanja odigra 0-0 sa Fenerom i onda ode gostuje Kasim Paše koja se bori za opstanak i izgube 3-0 ovako. Oni znaju prioritete, znaš. Znači, zaista. Kako nekada... je Wagner Love briljirao kod njih do pre par godina? Ne, ali nekada stvarno umeju da preteraju sa pojedinim rezultatima. U najmanju ruku čudna ekipa. Inače, Bašak Šehir je dobio sa 2-1. Daniel Aleksić je dao vrlo bitan gol za Bašak Šehir, koji je to kao prvak u situaciji da se ozbiljno bori za opstanak, ali preživeće, dobili svoju utakmicu i verovatno će ostati u ligi, mislim. Ne bi zaista sa ovakvim timom smeli uopšte da budu u situaciji da se bore za opstanak, ali eto i to se desilo i vidjet ćemo ta borba sada već, pa možemo da pričamo o tome, borba za drugo mesto. Vidi, Bešiktaš matematički već u ovom kolu može da reši pitanje prvaka. Igraju protiv Galate, veliki derbi, ti njihovi derbi već godinama vrlo tvrdi, što bi rekli kladioničari popularnih 0-2 dođe, već 3-4 godine i obično ako neko pobedi to budu domaćini. Ja verujem da će ovde Bešiktaš odigrati bar remi, dovoljno je dobra ekipa. Galata je pronašla način da veže par pobeda. Oni moraju ovde da idu na triumf. Tako da,
Dobro, meni čak miriše da bi možda... Gentler u prošlom kolu da. 2-0 kao gosti, ali opet Gentler je... Poništenim gol. Gentler je opet slaba ekipa. Jedna od najloših ekipa u šampionatu. Možda bi mogao dođe GG nakon puno godina da malo odigrao jedan otvoreniji duel. Pa dobro, Galata mora da odigra otvorenije, ne samo zbog pokušaja kao da Juri Bešiktaš, nego jednostavno i si Juri sa Fenerom za to drugo mesto. Fener je dobio Erzurum 3-1, za 14 minuta je bilo 3-0. 3 gola, da. Dakle, u 14. minutu je rezultat bio 3-0, zgazili su ih. Nije igrao Ricardo Gomes. Onda su stali posle toga i primili su gol u nekom 81. drugom minutu za one koji su igrali Gogo 3+, da prođu tiket. Da. Vidi, Laki, ali da su hteli da igraju, mogli su da daju i oni 7 kao što je dao Bešiktaš, ali oni su ipak malo kao čuvali snagu za naredne utakmice da probaju da dobiju sve do kraja sezone i da budu drugi. Ako Galata triumfuje, a Bešiktaš pobedi, Fener će prići Bešiktašu na 2 boda, 2 kola do kraja. Moglo bi da bude drame? Čak i to opcija. Jedino to je varijanti, verovatno. Ovo drugo, ako bude Bešiktaš odigra remi, pa čak i da Fener dobije, Bešiktaš opet i dalje mnogo bliže tituli. Ne, naravno, ali generalno teško da mogu da ih stignu, bez obzira pa što igraju Bešiktaš i Galata u ovom kolu, jer je Bešiktaš kvalitetniji tim od Galata Saraja, ali ajde. I po meni mogu bar na remi da odigraju. Da ima navijača, to bi bilo zaista totalno ludilo. To bi ovako, eto, to je još jedna šteta svega ovoga sa koronom. Ali nećemo da opišemo Fatiha Terima, ipak. Nikad. Evo, borba za prvog strelca je sada tu, konačno Bupenza koji igra za Hataj, jel te, je dao 21 gola, Larin je sa ova 4 stigao do 19, tako da će i to biti zanimljivo, i Diouf je dao 18 koji igra zajedno sa Bupenzom u Hataju, tako da i ta borba za titulu najboljeg strelca će biti poprilično zanimljiva u ovom finišu sezone, u ovo posljednje 3 kola. Do samo kraja. Ok, gledamo Galatasaray i Bešiktaš u subotu. Cvajta, Laki, ti si još nešto predvideo, nije bilo samo ovo prethodno vezano za Alanju. Dobro, ovo za HSV, evo, samo da neko je pitao na YouTube-u ljudi da je mogao da kaže ranije, ja sam rekao, mislim da je bila prva, druga, treća epizoda našeg podcasta da HSV neće i ne želi da uđe u Bundesligu, da tu postoje neke druge stvari. 10 bodova u 10 utakmica poslednjih. 1-1 sa Karlsrueom. Onda isti taj Karlsruhe izgubi od Fortune 3 dana kasnije, 3-2. Vidi, Fortuna će po meni biti do kraja veliki kandidat da dođe bar u 3. Igraju hoće, dobro i čekaju, ja ću tipovati na njih protiv Braunschweiga, ako ne grešim. Kill ima sada, Kill jeste izgubio Dortmunda 5-0, primili su 5 za polovreme. Ali Kill je dobio ono što je bilo bitnije. Ali dobro, Dortmund je zaista onako iz besa odigrao to prvo da vade, polovreme, morali su nekoga da zgaze i da probaju da izvade sezonu, mada opet... kako to ide u Nemačkoj, novi trener Bayerna prethodne sezone osvoji kup Nemačke, tako da verujem da će Nagelsmann sa Leipzigom uspeti i u toj nameri, ali hajde da bude vidimo. Lepo oprošteno. U svakom slučaju, HSV opet nije dobio i to je nešto što se dešava. Oni su i dalje tu u borbi, ali... Pa ima jednak broj bodova, oni Fortuna, 4. i 5. Da, ali sada je Kill na trećem mestu s tim da Kill ima 2 meča manje u odnosu na Greuter i u odnosu na HSV i na Fortunu. Kill ako dobije te utakmice, Kill će izbiti na drugo mesto i Kill je dobio, je li tako, juče preključe? Kill je dobio 2-0 Sandhausen, bez većih problema su dobili tu utakmicu i to je jednostavno, imaju 53 boda sa ta 2 dobijena meča, oni su faktički drugi sa bodom manje u odnosu na Bochum. Dakle, oni se bore i za prvu poziciju, s tim da Bochum ima određenih problema, ali Bochum igra... Da, izgubili igra, su u prošlom kolu. Da, ali Bochum igra to, jednu toplo utakmicu hladno. Dobije, 2-1. Jednu utakmicu odigra nerešeno, onda opet ili dobije, pa jednu izgubi, tako da Bochum ima i kvalitet i ima taj neki kontinuitet igara, da kažeš da jednostavno ne bi smeli da ispostaje sa ovih 60 bodova, da dozvole sebi da ne uđu u Bundesligu za... narednu sezonu. Inače, od prošle emisije samo su odigrani ovi mečevi, još HSV Karlsruhe, Fortuna Karlsruhe i Kiel Sandhausen, zato što nije igrana uopšte ni Bundesliga ni Zweite zbog utakmica polufinala Kupa Nemačke, takav je bio raspored, tako da eto, Kiel je jedini imao malo više obaveza uz Karlsruhe koji zbog korone imate neke odložene utakmice, pa su sada iskoristili pauzu da nadoknade dve utakmice od tih odloženih.
Dobro. Evo još jedna druga liga koju ćemo danas prvi put obraditi. Pa bilo je pomena ranije tokom tipova, ali ovoga puta detaljnije ćemo malo da... Da, znamo da Empoli definitivno se kvalifikovao za seriju A. Da. Šta još možemo da... Možemo li nešto još da kažemo? Ko će biti drugi? Ko će ići u ovaj... Boga mi veliki trogao kolega, ko će biti drugi na kraju? Pa super zabavna završnica serije B. Empoli je ušao, savladao Kozencu, mislim da su utakmice igrane juče ili prekjuče. Da, da, juče. Utorak 4-0. Su igrane. 4-0 su dobili Kozencu. Oni imaju dobar tim za seriju B, uigran tim za seriju B, ali ako ne nadograde taj tim, opet im sledi borba za opstanak. Pa kao Noriću što radi. To je problem kod ovih ekipa koji igraju seriju B, gomila tih timova koji uđe, ekspresno ispada ili se bori za opstanak u najbolju ruku, jer jednostavno, evo, Mancuso je najbolji igrač Empoli ove sezone sa 20 golova, 4 asistencije, ali Mancuso jednostavno nije kvalitet serije A. I on u seriji B može da ima ovakav učinak, isto kao Bajrami, kao Štulac, kao Lamantija, sve su to igrači koji su manje više negde kvalitetom za seriju B i u stvari negde između serije A i serije B, eto, aj, hajde tako da kažemo, dakle, to su oni igrači na ivici koji su u seriji B nisu više dobri, a u seriji A jednostavno ne mogu mnogo toga da urade i onda će Empoli, po meni, ako ne nadogradi ekipu, imati problema naredne sezone. A što se tiče ovih ostalih mečeva i borbe za to drugo mesto, Salernitana ima 63, Leće 61, Monca ima 61 bod. Monca je dobila Leće u derbiju pre dva dana, 1-0. I pre toga pobedili Salernitanu. Tako je. Predali direktni kandidat. I zato su došli do situacije uopšte da se bore. Inače, evo, Pivke je rekao da moramo da pričamo o Baloteliju, pa evo, izvolite kolega. Ništa, čovjek je ušao 9 minuta pred kraj, dao 2 gola i dobio žuti karton, tako? Mario Balotelli. Kako drugačije? Da, drugačije. Super Mario. Ali zaista, Mario, mislim da je prvi kontakt sa loptom bio gol na toj utakmici kada je ušao protiv Salernitane i drugi gol je dao u sudijskoj nadoknadi i naravno ono njegovo... Dobro, dva lagana gola, onako, čušno je. Dva opet, kontakta, dva opet, gola. Opet, niko od njegovih saigrača to nije uspeo da uradi pre nego što je on ušao, tako da ne treba to malo važavati. Znači, ranije je bilo priče da će Balotelli otići u Egipat i to što nije bilo nerealno, ali eto ga na kraju i dalje u Italiji. Pa dobro, s obzirom koga je zvao, realno je bilo da ode u Moncu. Da. Onako jedna divna ekipa i skupina ljudi se skupila u Monci i bilo bi dobro da uđe u seriju A zbog jednostavno zanimljivih dešavanja oko kluba. To je tim koji bi privlačio pažnju i tekako. Upravo to i imaju zaista dobru šansu, eto, imaju, došli su na dva boda od Salernitane, borba za sedmo i osmo mesto je takođe super zabavna, pošto u seriji B... Treći i četvrti idu u polufinale, a onda ova četiri tima idu u četvrti. Jeste, razigravaju, pa onda igraju polufinale sa ovima, dakle, za sedmo i osmo mesto, borba je Kijevo, Breša, da. Spal, svi imaju 50 bodova. Pa i Regina je na bodu. Regina ima 49, dakle, četiri kluba se bore za ta dva mesta i to će biti onako baš zabavno. Ja bih negde voleo da vidim Brešu i ako je moguće nekako Veneciju, ali dobro, to je, ja sam malo stariji pa onako pamtim Veneciju iz nekog drugog perioda i vremena kada je Alvaro Recoba i bio na pozajmici u Veneciji, kada je Rambo Petković igrao za Veneciju. Kada su delfini plivali kanalima. I onako bilo je prilično zabavno. Pa dobro, ona je gledala neke one istorijske emisije i tako to. Romantične komedije. Žule sada nije tu, inače Žule bi vjerovatno se setio još nekoga pre toga, onako iz Breše, ipak Pep Guardiola i Roberto Baggio. Zaista, ako neko to ne želi, nema emociju prema tome, ja zaista ne znam. Čekaj, ko ne voli Roberto Baggio, ne voli fudbal. Preterujem li ako to kaže? Roberto Baggio. Pa zaista. Zaista. Mislim da ima ona čuvena priča da je Guardiola na jednoj utakmici kada je Baggio ulazio tipa u 80. minutu, došao da mu stavi traku oko ruki, ako Baggio to nije hteo, ali Guardiola iz poštovanja prema Robertu Baggio to učinio, tako da eto, to je jedan momenac sa tih utakmica i tih dana koji se onako prepričava i dan danas. A nema više takvih upečatljivih likova kako je bio Baggio. Ima povremeno, ali nema u tolikom broju. Fale takvi ljudi u današnjem fudbalu. Dobro, sada ako pogledaš tako, nema niko kao što je bio Gabriel Batistuta, Gabriel. I neko kome će da ustane ceo stadion u poslednjoj utakmici za Fiorentinu i da ceo stadion i znaju pritom, dakle, da ide u suparnički klub, jedan od sedam najvećih klubova u Italiji, dakle,
neko bi vređao, vikao izdaja i sve ostalo, ceo stadion je ustao i orilo se jedno, pa dobrih pet minuta, ako se sećam, bati gol, bati gol, bati gol, i ceo stadion, dakle nema jedan čovek da nije... Da li je do navijača ili do tih igrača koji su imali prilike da im se tako nešto desi? Mislim da je do igrača, jer on je zaslužio to poštovanje i ostao toliko dugo u klubu i oni znaju zašto je on imao motiv da ode negde drugde. On je sve uradio šta je mogao za tu Fiorentinu i vodio ih i u Ligu šampiona i tako dalje, ali jednostavno i tada je bila on je drugačija taj situacija. Klub, takvim kakvim je. On je zaista taj klub. On je klub, personifikacija u tom trenutku bio to kluba. I kad spomeneš Batistutu, niko se neće setiti da je Batistuta igrao za Inter. Niko, Gabriel Fiorentina, da. To je, setit će se da je uzeo titulu kad je igrao za drugi klub, ali neće se setiti da nije igrao tamo 10 godina, nije. Znači, svi će znati da je igrao za Fiorentinu i to će ostati za uvek. Jednostavno, kad se god bude pojavio u Firenci, imaće neko poštovanje svih ostalih građana Firenci, onih malo starijih. Nadamo se da će se pojavljivati još takvih futbalera. Znamo ishode još nekih prvenstava, to od prošle nedelje to govorimo. Poljaci, kao što smo i najavili u prošlom podcastu, Legija iz Varšave osvojila 15. titulu, postala najtrofejniji fudbalski klub Poljske. Remi sa Wislom 0-0 im je donao i matematički titulu prvaka. Legija sada ima 15 pehara, dok po 14 imaju Wisla i Gornjik. Inače, Gornjik je dugo bio najtrofejnija ekipa, ali ih je Legija onako poprilično gurnula u drugi plan. Pohvale Filipu Mladenoviću na tituli. Naravno. Česi, takođe znamo ishod. Slavija iz Praga osvojila 7. titulu prvaka Češke, njihova treća uzastopna titula. Za vikend su ubedljivo pobedili Viktoriju Plzeň 5-1 i na 4 kola do kraja imaju 16 bodova više od drugoplasiranog Jabloneca. Oni ljudi igraju, kratak komentar kolega, neverovatan fudbal i u Evropi, u domaćem šampionatu. Kapa dola, obožavam da ih gledam, prave štete što možda ekipa nije došla i do polufinala Lige Evrope. Baš onako jedan manji tim koji vole ljudi da gledaju, onako imaju šmek. Ekipa koja prođe Sevilju u Lige Evrope na produžetke, od mene ima poštovanje do poda. Ne, dobro, zaista fenomenalna ekipa koja se gradi godinama i oni su napravili izuzetnu stvar u češkom fudbalu. Generalno su podigli nivo češkog fudbala, što je takođe jako značajno i za te manje lige i za uopšte države iz tog celog regiona. Dakle, ne, potvrda da i oni mogu da igraju na tom višem nivou. Upravo to, oni su igrali u Lige šampiona, sasvim korektno. Ali bila im je paklena grupa, jedino to. Da je bila neka upravo lakša. Upravo to, da je bila malo lakša grupa, oni bi se borili verovatno za drugo mesto i za prolaz dalje u Lige šampiona. Ali oni na Camp Nou otkinu bod, igraju lepo protiv Intera, protiv Dortmunda, ne gube ubedljivo, igraju gotovo ravnopravno. Inter nije prošao zato što nije uspeo njih da pobedi. To su neke stvari koje su odradili na fenomenalan način. Dobro, kod Intera način. To već redovna pojava. A dobro, i to je kao protiv Šaktjora. Ja sam se navikao zadnjih 30 godina gledajući Inter, ovo i šta sve možeš, ali to je... Aj dobro, donem je Conte titulu da pohvalim. To je da. Ipak da. Je to bilo najbitnije. Stoji. I to stoji. U ovom zaista, trenutku, pa dalje. Da se vratimo ovo Slavi i Sparti i Plzenju, jednostavno ovi ljudi su ubedljivo najkvalitetnija ekipa. Plzeň je dosta pao. Kako je Viktorija dominirala? Viktorija je radila ovo što oni radi. Igrali Ligu šampiona, Ligu Evrope i pali. Ali nema Pavela Vrbe više. Oni nisu napravili kontinuitet u svemu tome i nisu napravili nikakav sistem iz kog bi mogli da nastave to da rade. Tako da je to bio problem. Jovana, hoćeš ti da najaviš ovog momka? Mislim da je sad pravo vreme da pomenemo Adama Hložeka, kog smo odredili kao mladog talenta za ovaj profil fudbalera. Evo, možemo da ga vidimo. Fudbaler Sparte iz Praga, ima 18 godina, na 15 ligaških utakmica ove sezone 9 golova je postigao. 2019. proglašen za najveći fudbalski talent u Češkoj. Pa kakvu mu karijeru predviđate? Na koga vam liči fudbaler, Laki? Bivši fudbaler Porta, Porta. Mene malo podsjeća na Luku Jovića. To je to. James Rodriguez. Gledaj ovo, bre. Da, zaista podsjeća. Zaista podsjeća momak. Ali dečko igra
izvanredno ove sezone, zaista. Povezuju ga sa Juventusom, povezuju ga sa Liverpoolom. Mnogo, mnogo klubova se interesuje za njega već sada i bit će zanimljivo, njemu ugovor ističe, to je najveći problem za Spartu u junu 2022. Dakle, on ima, on ulazi u poslednju godinu ugovora i Sparta mora da razmišlja o prodaji ovog leta. I da produži ugovor pa da ga na leto narodno pa da, prodaju, da mu obećaju. Teško, teško da mogu da produži ugovor, jednostavno on, dečko, sada vredi 12 miliona evra po zvaničnim, ti moraš da ga prodaš, po zvaničnim informacijama, dakle po onome na šta se svi uvek negde pozivamo, najrelevantniji transfer markt, dakle 12 miliona evra on sada vredi, ima 18 godina, sa 16 je već debitovao za Spartu, igrao je već i za reprezentaciju Češke, igrao je jednu prijateljsku utakmicu, igrao je u Ligi nacija protiv Slovačke za U21, dakle on tek ima 18 godina, za U21 na 5 mečeva dao 3 gola, zaista super talentovani centar for koji pritom u ovom uzrastu može da pokrije i krilne pozicije, sada vidjet ćemo, verovatno ga treba koristiti naravno kao najisturenijeg, ali zaista odličan, odličan fudbaler koga je Sparta uspela da izbaci, ali eto, to je taj problem, jednostavno govor ističe za godinu dana, je sada da li je za njega dobro da on zaista ode negde, koliko će on imati mesta u, ne znam, Juventusu gde će doći do određenih promena, pomeranja i tako dalje. Ja ne vidim da on može da igra u Juventusu, a opet da ga Juve šalje na neke pozajmice, ko zna po gde Beneventu i tako dalje. Ko zna kako i da li je dobro da ode uopšte u italijansku ligu. Nekad ne treba i žuriti, siguran. Možda još godinu dana da odigra, okej. A da, ali Sparta neće to hteti. Pa, da. Mislim, zašto? Ili jedino da produži ugovor, pa da ga naravno pa, lepo da, prodaju. Kažem ti opet, ti trebaš njemu toliko da povećaš platu da bi on pristao na produžetak ugovora, da bi ostao još tih godinu dana, pa da ti onda možeš da zaradiš na njemu. Teško je tu naći rešenje. Tako da, jako, jako, jako teška situacija za, za Spartu kao klub. Kao klub, da. Mislim, prvo ti teže klubu da, nego igraču. Ti trebaš da nađeš toliki novac sada njemu da ponudiš. Dakle, ne radi se ovde o tome da, da je on, da kažem, malav u ovom trenutku, ali jednostavno doći će ti menadžer, reći će ti Juventus ti nudi milion godišnje, lupio sam sada cifru naravno, ali ti imaš sada, ne znam, 50.000 godišnje. Kako će Sparta da, da izvuče sada, ok, možda će Plavšić će da ode u Slaviju, pa oni će Boga sada... Boga mi hrabra odluka, da kažem. Neće ovi tako lako kreći preko toga. Iskoristio sam situaciju, eto da pomenem odlično, da, da. I taj podatak veliki korak u karijeri, ide u vrlo dobar klub. Naravno, ali eto, bit će zanimljivo za Hložeka. Kako njega da motivišu, znaš, kako da ga ubede da još igra tu neko vreme? Ma ne, nije, problem je novac u ovoj situaciji, to je najveći problem. Zato što sada će da ti obleću svi ti klubovi, menadžeri i sve ostalo, a niko ti ne garantuje mi kreću minutaž. Tirane već. E sad opet postoji ona opcija čuvena na koju smo već navikli da ga neko kupi, a da ga ostavi u Sparti još godinu dana na pozajmici, što je možda najbolja opcija za Spartu u ovom trenutku. Prodaće ga i bit će im tu još godinu dana. Upravo to. Tako da vidjet ćemo šta će biti. Ali vrlo bitno da ne napravi grešku, da taj naredni klub bude pravi. Da ne gubite najbolje. Ne možeš to da znaš. Ne možeš to, da to da. Zaista ne možeš da znaš. Možeš da gledaš negde koja ti liga najviše odgovara i u kojoj ligi bi mogao da pružiš više, a u kojoj manje. Naravno, za centar fora jako je teško da se igra u Italiji. To mislim da svi igrači koji su igrali recimo, u Španiji pa otišli u Italiju su govorili da je duplo teže jednostavno dati gol u Italiji, jer defanzivci Beneventa kojeg si pomenuo su školovani defanzivci i taktički obučeni. Mogu je drugačije biti napadač u Španiji nego u Italiji, da. I jednostavno biju u Italiji jedno tri put više nego što biju u Španiji. Ronaldo je možda primer, ne Cristiano, nego pravi Ronaldo, koga su prebili u tri utakmice u Italiji, naravno njega nisu mogli da zaustave dok ga nisu povredili, ali onako igrača verovatno nikad niko nije mogao da zaustavi. Evo, došli smo do Bugara. Znamo da ima ljubitelja bugarske lige. Luda šuma. Ludogorec je pobedom od 3-1 nad ekipom Beroa došao do 10. uzastopne titule, isto postavio novi rekord bugarske lige, prestigavši CSKA koji ima 9 uzastopnih naslova. I ne bih više prvaka da ih vidim ni jedna ako ne moram. Kapa dole njima, nemojte mu. Vratno navijači Zvezde ne žele da ih vide ni na Balkanu. Ma, mi teknu, ma.
Dance, htela si da pričaš o Dancima i u prošlom podcastu vidi, i evo sad kafi, imaš svojih 5 minuta. Juče videh na kafi kolegu Vladimira Novakovića, pa bi vrlo verovatno moglo da bude naredne nedelje ovde, pa ćemo to detaljnije. Vidjet ćemo, ali Vlada evo, je na odmoru, ne znam da li da će biti u Beogradu, to je... Tu je Vlada, da... rekao mi da je tu, ali da mu pravi problem ovaj prepodnevni termin, pa bi da vidimo šta ćemo da radimo, kako njega da uklopimo. I... Nemoguće da Vladi prepodnevni termin, baš me čudi, pozdrav za da Vladu, naravno. Pozdrav da. Za Vladu, snimat ćemo u 6 popodne. Da, ali pričat ćemo malo, ova, ja bih volao da Brandby bude prvak, volim Brandby radi Danija Lagera, volim radi Kengura. Brandby nije prvak od 2005. I volim te velikane koji dugo te jure te titule, kao i naši popularni lavovi u Portugalu, ali Midtjylland je najbolja ekipa. Ja volim da je gledam, Midtjylland me oduševio u Ligi šampiona. To je ekipa kao Slavija Praga, koja je ekipa koja godinama napred igra jako dobro u kontinuitetu, nekoliko odličnih igrača ima Midtjylland, igraju vrlo, vrlo, kako bih rekao, atraktivan futbal na gol više... Tako da Midtjylland ima 4 boda više od Brandbya, ali tokom vikenda igraju Brandby i Midtjylland. Tako da Brandby to mora da dobije. Ovaj Kopenhagen treći, teško oni mogu da uhvate priključak, imaju 4 boda manje od Brandbya koji je drugi na par kola do kraja, 3-4 runde do kraja, teško to može da nadoknadi Kopenhagen, tražim nešto ovde. Ovaj, inače u ekipi Brandbya je naš Andrija Pavlović, to mi je promaklo, Hrvat Radošević, odličnog napadača imaju Mikaela Urea, ovaj, a u ekipi Midtjyllanda verovatno kolega pamti Pionis isto koji je igrao... Kako ne, za Selk koji je igrao... I šteta što u Španiji nije prošao bolje, ali ovdje u Midtjyllandu igra fudbal karijere. Inače to je njegov prvi klub, njegov povratak u Midtjylland, kakav je gol dao nedavno proti Kopenhagena, pogledajte, topla preporuka, kakve golovi inače davao Midtjylland u tom meču proti Kopenhagena, ali vrlo onako taj njihov playoff je dinamičan, nema lakih mečeva, evo jedan Kopenhagen je već neko vreme tu, treći, drugi klub, ajde Midtjylland je najdominantniji, evo ušao je u trku Brandby, ja bih volao da Brandby bude prvak, Midtjylland je bolji, tu nema nikakve dileme, ja očekamo taj derbi, gde Brandby mora da triumfuje da bi potpuno živio tu trku. Ima dosta zanimljivih igrača zaista ima u Danskoj ligi, ko voli da pogleda danski futbol, naročito uz komentar Vlade Novakovića, zaista da. Svašta može da nauči, četiri kola da do vidi. Kraja, pardon. Inače, Vlada mi je ovako, ima tome par meseci, kada mi je skrenuo pažnju jednog momka, kaže, gledaj ovog čoveka, kaže, neverovatno je dečko isti Thomas Miller. I sad ti pogledaš prvo sliku, ima prvo onu frizuru kakvu je Miller imao pre jedno 10 godina, dakle ono bavarski dečačić sa nekog sela, ovaj, onako sav krakat, iste pokrete čovek ima, potpuno neverovatno, ja mislim ruke. Da je ista visina, sve ide nestvarno, dakle potpuno neverovatno i ista kretnja maltene, neverovatno, kao da si kopirao Millera, dobro, naravno neku slabiju verziju Thomasa Millera, logično, ovaj, i prebacio ga u Dansku, dakle čovek identično izgleda, kreće se, dakle stvarno topla preporuka za sve, onako ako nisu gledali do sada toliko puno, ovaj, topla preporuka. Ali Midtjylland, kako igrao Ligi šampiona? Kluba da gledaju Dansku ligu. Ali njih uhvatila paklena grupa, pa je Midtjylland otkinuo bodove i Atalanti i Liverpoolu, odličan tim Midtjylland. Ne, oni su zaista napravili odličnu ekipu i Kaba, Evander i neki još drugi igrači. Sa nekim iskusnijim igračima i zaista to izgleda mnogo dobro. Da, nadamo se da će Vlada Novaković doći sledeće nedelje pa da će nam detaljnije objasniti. Ovo to će te kolega da ko zna, laborira. Možda još nekog prepoznao osim Millera među tim momcima. Da li si, Pivke, saglasan da priču o Africi krenemo time da kažemo ko će igrati u četvrtfinalu Afričke Evo, lige šampiona? Da, dakle, najveću pažnju će verovatno privući okršaj Al Ahlija i Mamelodija. U ostalim mečevima se sastaju Vidad i Alžir, Esperance i Beluzidad i Simba Kaiser Chiefs. Al Ahli, Mamelodi, derbi. Inače, Al Ahli je dobio Mamelodi u prošloj Ligi šampiona u četvrtfinalu, a njih je pre par godina Mamelodi nokautirao u četvrtfinalu 5-0. Dakle, bit će tu velike, velike borbe. Inače, aktualni trener Al Ahli je dugo godina vodio Mamelodi, tako da tu očekujem veliku borbu. Pa je ovo dobar šlagvort. Vidjet ćemo te druge mečeve. Ajde, kada počnu ti dueli, polovinom maja će biti na programu. Igraće inače u nedelju dana dva meča, dakle neće imati mnogo vremena da odmaraju ni jedni ni drugi, ali derbi Al Ahli i Mamelodi. Al Ahli kao 9 puta šampion Afrike, rekorder, najbolji tim je Mamelodi kao prvak Južne Afrike i jedan od 5 najvećih klubova na afričkom kontinentu, tako da je to duel koji privlači ovaj tamo najviše dobar pažnje. Uvod, pošto si planirao da pa govoriš da malo, o Egiptu. Da malo projurimo tim nekim šampionatima, to nije bilo prilike ranije da govorimo o tim nekim kvalitetnim šampionatima na afričkom kontinentu, da je Egipat, imamo dva najveća kluba koja
gube bodove, igraju remije, pogotovo Al-Ahli. Al-Ahli je dobio protiv Zamaleka taj derbi. Ja očekivao da će Al-Ahli to da preokrene, međutim ekipa je opet poražena, pa još jedan remije, međutim ni Zamalek ne igra mnogo bolje. Igraju remije, jedni i drugi vraćaju igru. Tako da Zamalek u ovom trenutku ima 4 bode više, ali i 2 meča više od Al-Ahlija i, i narednog ponedeljka na programu novi derbi Kaira. Pa će tu da pršti. Ja bih volao da Zamalek uradi nešto, jer ekipa već 5 godina čeka na titulu. Al-Ahli je predominantan, nije lako igrati u Egiptu pored Al-Ahlija. Tako da vidjet ćemo, jedan i drugi tim igraju neočekivano promenljivo, gube bodove, pričat ćemo tipovima. Al-Ahlija čeka vrlo težak meč protiv Al-Ittihada koji je peti, pa o tom potom pričat ćemo i o tome kada dođu tipovi još. Južna Afrika, možemo da napomenemo, kolega, imam jedno pitanje, ne moraš da odgovoriš, naravno, kontra, da, imamo mi po nešto. Ali ja ne protim Afriku, ti pratiš. Ko je na klupi Amazulua, kluba južnoafričkog? Jedno veliko ime, južnoafrički futbaler, nekadašnji napadač Porta, 2003. godina. Pogodit ćeš? Predvodio Porto do titula prvaka Evrope. Samo sekund da se setim imena. Na B. Benny McCarthy. Bravo. Znam da je na B ime, ali trebalo mi je par sekundi. Benny McCarthy hodeće predvodi, ali džabe, Mamelodi će opet biti šampiona, par kola do kraja, imaju 4 boda više, meč manje, Mamelodi dole lider, vladar. Inače, drugi ovi velikani poprilično lutaju, Orlando je peti, opet daleko od titule, daleko od Lige šampiona, Mićin bivši klub, coach Miće, možda će coach morati ponovo da dođe da ih podiže, a najlošiji Kaiser, deveti. Debakl, potpuno od ekipe koja je prošle godine maltene bila... Čekar, Kaiser Chiefs se vodio Vermezović. Da, i Nurković tu igra, znači od prošle godine ekipa koja je bila nadomak titule nakon dugo godina, trenutno deveti, njima je očigodno prioritet Lige šampiona. To će im biti jedini način da igraju međunarodno takmičenje da triumfuje Lige šampiona, što Chiefs nisu nikad uradili. Tako da je teško očekivati da oni da oni tu naprave nešto više. Dakle, tek deveti u ligi, Mamelodi će biti novi stari šampion, tu nije nikakva novina. Maroko, da, idemo. Sad sam se setila one priče koliko on želju ima da ode u Maroko. Ima veliku želju. Dobro, nemoj to, molim ti. Vidadi Rađa. Tu ćemo da stanemo, znaš. Vidadi Rađa. Da idemo u Maroko. Nemam tačan podatak, ali verujem da dobro pamtim. Vidadi ima 4 boda. Znači ima još jedan kolega, izvini Pivke što te prekidam, koji baš želi da ode u Maroko, ali on ima neke svoje razloge zašto bi potpuno da ode, potpuno drugačije. To je kolega Vuk Uljarević, zaista veliki ljubitelj Maroka i fudbala u Maroku i čovjek koji ozbiljno to prati, zaista prati, ima neke prijatelje koji su iz Maroka i tako dalje. Dovešću mi kolegu Vukoljarevića da priča. Naravno, Vidad ima 4 boda više od Rađe. Vidjet ćemo, Vidad igra također promenljivo, ali je najavljeno ovde da će dobiti ekipu Berkana, što je Vidad učinio, triumfovo 4-0, vrlo ubedljivo u tom njihovom derbiju. Inače, Berkana je... Sinoć igrano. Da, 4-0. Nije, pre neki dan, jer je Vidad umeđu vremenu igra i kup, pa je dobio to 4-0. Aha, ali dobro, onda sam ja pomešao. Ali par rundi pre toga Vidad počeo da gubi bodove. I opet je Rađe im je prošle godine preotila titul, bukvalno na kraju, odlučujućem kolu, u nadoknadi Rađe im je otila titul. Da li, šta bi ovde bilo kad bi tako nešto, neko od večitih to uradio, bi gorelo. Ovo zaista je tamo derbi, Ma to je jedan od 5 značajnih derbija. Izgleda poprilično ludo. Da, Vidad Rađa, treći je Far Rabat, četvrti Agadir, oni donekle mogu da uhvate priključak, Berkana je daleko, tako da će to opet biti trka u dvoje. Inače, pomenu Berkane koji neće odbraniti titulu u Confederation Cupu u Afričkoj Ligi Evrope, ali Berkane i Al-Ahli treba da odigraju Super Kup Afrike, njihov pobednik Lige šampiona protiv pobednika njihove Lige Evrope. Oni taj meč odlažu 1000 puta, nedeljama, to trebalo da bude odigrano krajem prošle godine. Evo, odigrat će valjda polovinom kraja maja konačno taj. Oni su čekali kao što su čekali Bilbao i Sosijeda da odigraju kup pred navijačima. Ovi će čekati malo manje. To je otprilike taj sistem. Jovana, ako braće tu Nižana, hoćeš da pročitaš ili ću ja? Ti ćeš. Esperance 5. godinu šampion, najdominantnija ekipa, 4 puta šampioni Afrike. I meni je žao što je njihov takođe jedan veliki klub potpuno u drugom planu. Oni imaju ogromne probleme, klub Afrikan, veliki klub, ali daleko od vrha. Eto, ili će biti drugi, verovatno ćemo gledati ponovo Ligi šampiona i to je to. Bravo, Pivke. Copa Libertadores, posljednja tema. Da li je okej da krenemo sa Rocky Santa Cruzom kao uvod za Copa Libertadores? Možda ostavimo njega za kraj. Za kraj, a? S obzirom da je Olimpija izgubila 6-1. Ključni meč i najbolji meč u takmičenju,
trenutno, nakon ova nepuna tri kola, u Ekvadoru, El Deo Quito, Flamengo. Fenomenalan meč. A 2-3? 2-3, treći trijumf Flamenga, 9 bodova, tako da oni idu dalje. A i oni Palmeiras imaju po 9. Da, popularni Rubro Negri, uvek pričamo, Flamengo igra toliko lep futbol, Rogerio Ceni ih je poprilično uigrao. Dobro, ali Gabi gol, šta radi? Gabi gol, dva pogodka. I asistencije. Ali drugi, kakav je bio drugi pogodak Flamenga? Dodavanje, kao na Pro Evolution, od noge do noge, i Bruno Henrique, divan pogodak. Ne pominjamo toliko, ja volim tog Bruno Henrique, on je čovjek koji može da ide u Evropu odmah, dakle, ovog trenutka, bilo gde da igra. Dakle, Flamengo je dobio to 3-2, i naravno dva pogotka našeg brata Hulka, nova dva gola, jedan glavom, pobeda Atletico Minira 4-0. Inače, na klupi Atletico Minira je Kuka, jedan od najtemperamentnijih trenera na južnoameričkom kontinentu, čovjek koji je Santos prevodio do finala prošlogodišnjeg takmičenja, vrlo onako dobar trener, neko ko može da iščupa ono najbolje od igrača, odličan motivator, i volite da imate takve trenere na klupi. Jedan od boljih trenera tamo po meni. Atletico Mineiro, koji ima, uvek govorim, odličan tim, ekipa koja će mnogima napraviti probleme, već imaju dve pobede, jedan remi, tako da će oni možda već u narednom kolu matematički proći u knockout. A da, isto i Palmeiras je dobio 2-1 defensu, dva gola Ronija, Internacional je pregazio Olimpiju sa 6-1. Paraguaja. Znaš da Paraguaj i dalje imaju ona dva. Da, da, Apertura i Klausura. Olimpija je pobednik ove druge, a Cerro Porteño, što bi rekao kolega Kečkiš, Poštenjo je pobednik ove Aperture. Tako da, dosta, dosta zabavnih utakmica. Njih je pobedio sad i kombinirao. Brazilci su ovo kolo odigrali savršeno, za razliku od Argentinaca. Boka je izgubila u ovom kolu 1-0. Kako je Boka odigrala? Molim, nula. Ono je ništa. Šta je Boka igrala? Boka je na kraju imala priliku jednu dobru, jer im je protivnički tim dao bukvalno. Oni su izgubili od Barcelone. Da, inače, njihove Ekvador. Sa 1-0. To na što je Boka ličilo u tom meču. Katastrofalan meč za Boku Juniors sa ovakvom igrom. I neće da dovedu, neće ništa od Cavanija, verovatno. Džabe i to. Ma ne, pošto pa Cavani će ostati u United. Produži. Ne, ništa od toga, da. Ma Cavani ostaje sigurno, tu nema greške. I nema i kako po medijima da peru ove loše meče. Onda, problem. Misliš da je to bila ideja? Pa ne kažem, ne kažem da je bila ideja, nego Boki dobro dođe kad im ide loše, onda gurnu medije neko veliko ime, vraćamo ovog, vraćamo onog, pa Dani Alves, pa Cavani, pa ovaj, pa ona, i onda opet dođu u Ekvador. I, ali to na što je ličila Boka, pogotovo u prvom poluvremenu, u drugom takođe najgori meč. A bilo ih je poprilično tankih i u Kupu Argentine. Ajde, u Ligi šampiona imaju dve pobede, verovatno će proći, ali tanko igraju. Ako žele da obore te rekord Independiente, ako jure tu titulu, teško će do nje doći. Teško je baš loše polufinala, kamoli do... Ne, i to polufinale bi, ja mislim, bio uspeh sa ovakvom igrom. Ma vidi, ja tvrdim, Boka od... Svim šta se dešava. Boka je tu, naravno, ali nije među 2-3 najkvalitetnije. Ne. Flamengo, River, ja guram Atletico Mineiro. Dobro, Sao Paulo, treba obratiti pažnju. Ko je na klupi tog tima, Jovana? Ajde, nedavno rečeno. Ja sam se ovdje sad posvetila Rocky Santa Cruz. A nedavno rečeno, ko je na klupi? Bivši napadač Parme. Ajde, da malo i ona pogađa. Uopšte nisam čula pitanje, ja se izvinjam. Ko je trener Sao Paula? Ajde, nedavno rečeno. Jao, da. Ajde, dobro. Bio trener Defense. Dobro, to mi neće pomoći. Pa dobro, možda se seti, pričali smo. Legendarni napadač Parme. Pa znam, pričali smo o tome kada je došao. Inter. Da, ne mogu, sad sam blokirala skroz. A vidjet ćete i zašto sam blokirala. Reću ti ime, ajde, Hernan, ajde. Neće pomoći. Kolega, molim te, reaguj. Hernan Crespo, naravno. Crespo, da. Jesmo došli do Rocky Santa Cruz? Jesmo. Zanimljiva činjenica, ali Vanja, nemoj pustiti sliku. A, eto ti, nema veze. Da, 39-godišnji paragvajski fudbaler nastupa za Olimpiju, klub u kome je napravio svoje prve fudbalske korake davne 1990. godine. Nisam ni bila rođena, ni ja, ni Pivke. A ti, da li se sećaš toga? Šta se dešavalo 1990. 1990. je bio ovaj mundijal u Italiji, i to igrali Pixi za reprezentaciju, dao dva gola Španiji, tako ispala reprezentacija Jugoslavije. Ti si imao sreće da si pratio te neke lepe trenutke u našem fudbalu. Nisam ja bio baš nešto svestan toliko, imao sam 7 godina, tako da, ali opet sećam se poprilično dobro tog mundijala. Eto, to ima malo veze sa tim što ja toliko volim određene fudbalske lige i tako dalje i tako dalje. E sad, pamtimo ga po nastupima u Bayern Minhenu, osvojio je sa njima 13 trofeja, od toga jednu Ligu šampiona. Ali šta je meni zanimljivo? Ja ga pamtim po Blackburnu bio. Da. Pipke uvek pamti nešto drugo. A ja po onom drugom, ja volim tema. Kontraš. U izdanju nemačkog magazina Kicker proglašen je za najseksipilnijeg fudbalera svetskog prvenstva 2006. godine.
Možemo li sad sliku zaista, da vidimo Vanju? Zaista nisam znao ovaj taj podatak. Da. Pitam se zašto ti znaš, ali dobro. Istraživačko novinarstvo. Ja tražim da mi pripremi neku lepu čehinju i ona... Ovaj. Ovo ti je ovaj kontra. Čehinje, Perice, čehinje, ovaj, ali dobro. I bar u krajinke. Dobro, ajde, sad ti odlaziš, ovaj, nismo pričali, danas smo pričali o Češkoj ligi, dakle, ne o Ukrajinskoj ligi, aman, zaman. I ono što liče ona liga? Ona je pak, Ukrajina. Da nema Dinamo i Šaktor, ono bi bila najgora liga u Evropi. U top 5 najgori. Pa dobro, ali ne mogu da kažeš za ligu koja ima ja, Dinamo i Šaktor da je loša. Pa ne, imaju dva kluba i to je to. I Dnjepar poluživi. Izvini, ali koliko liga u Evropi ima više od dva kluba? Ajde, sad iskreno. Pa dobro, okej, okay, ali kao čitava liga... Očekujem protestu notovac. Izvini, a ti ovde ideš na utakmice određenog kluba i ima više od dva odlična kluba. A dobro, to je jedna beda koju ja volim. Pa, nemoj, mislim, zaista, nemoj tako da, da ovaj... Ja bih preko Škota gledao Aberdeen i neko izvini, manje taj, nego Mina ali, i Ukrajini. Ali ti kažeš za ligu u kojoj... Ne pričam kao ambijent, kao čika god vidim njihove terene i generalno nešto me odbija, dobro, dobro, možda je to moj problem. To je nešto drugo, ali ne može da bude... Ne, ne kažem ne može da, liga... da bude liga gde su klubovi osvajali ligu Evrope ne, ne, ili stizali do finala da bude loša ne, ne, liga. Ne, neću kažem po da... kvalitetu, ja veoma poštujem i volim pogotovo Šaktor, Šaktor i Dinamo, nego kažem čitava liga, kad je pogledam i terene... Ti voliš ovu plastiku, ti više voliš Šaktor nego Dinamo, pa da, to je to. Opoštujem, po dobro, Šaktor je simpatičan klub. On je Šaktor zavoleo tada kada smo pomenuli tu ukrajinsku diletu Leotu i od tada on gotivi Šaktor. Dobro, pametim je Šaktor i po nekim mečevima još. Bilo je tu i pobjeda neki. A da, onih pravih pobjeda, dobro, nećemo, nemoj. Tri utešna voda. Vučeš me sada na nešto što tri ću reći, onda, voda, pa dobro. Onda će da bude ovoga, ovaj šta dobro, priča ta... i ostalo. Da se vratimo nećemo na Rokija Santa Cruza, koleginice. Da, najseksipilnijeg futbalera. Mada, to je Vanja, prvo svetsko prvenstvo. Vanja, pustio i sliku ponovo, molim te. Ali pazi, evo, to je prvo Jovana, svetsko evo, prvenstvo koje sam da... ja gledala i mogu da navedem pet boljih frajera koji su učestvovali na tom svetskom prvenstvu. Neću nabrajati, ali baš sam se iznenadila. Hoćemo da čujemo. To je nemački ukus, znaš. Ajde, nabroj. Da nabrojim? Dobro. Pa, evo, Steven Gerrard. Dobro. Kaká. Dobro. Čičerito. Ajmo dalje. Koje godine? 2006. Dužde kao jadre. On razmišlja ja da znam, doda. Zaista, ja ne znam zaista zašto je pitao ovaj, i zašto je imao takav analizira izraz lica. Ne, staćemo ovde jer mislim da ćemo probuditi neke loše ovaj, ideje. Ne, nećemo više. Da se vratimo na Roque Santa Cruz u avgustu će da napuni 40 godina inače. Ovaj, svaka mu čast zaista i vratio se u klub koji toliko voli i doneo im neke trofeje, ovo što je Pivke pričao, to apertura, klausura i sve ostalo. On je 99. još otišao u Bayern, dakle sa 18 godina samo je napustio Paragvaj i zaista imao jednu dobru karijeru, najbolja sezona u karijeri, eto jeste ta koju je Pivke pomenuo. Uh-huh. On je igrao za Blackburn fantastično u sezoni 2007-2008 kada je dao 19 golova na 37 utakmica, bio proglašen za igrača godine Blackburna u Premier ligi. Naravno, još jedna od sezona koja je ostala onako upečatljiva jeste 2019. kada je sa 38 godina dao 26 golova na 34 utakmice i pokazao da je jednostavno klasa od igrača i da mu te godine jednostavno ne smetaju. Čekaj, koliko... kolega, pardon, on je bio u Malagi kada je Malaga igrala na četvrtfinale protiv Dortmunda, ili tako? Jeste. Ja koliko pamet. Jeste, da. Jeste. On je igrao i za Malagu i to mislim da je bio čak na pozemici iz Manchester City. Evo, gledam učinak, da igrao je poprilično tamo. Ne mogu samo da se setim da li je ta sezona, pošto je on bio prvo na pozemici, pa su onda su ga otkupili, to jest doveli sada, ne mogu da se setim. Po ome što vidim, bio je tada. Nego kažete samo da li je sezona da. Kada je bio na pozemici ili naredna, dakle, koje od te dve, zaista jedan fantastičan igrač koji ima takav osjećaj za gol i koji je možda mogao čak i da ostavi dublji trag u Bayernu, ali, eto, jeste ostavio dubog trag, igrao je on tamo dobrih 7 godina, ali opet mogao je možda da da više golova, ali i Bayern je tada imao strašnu ekipu. Nije Bayern tako bio, da, ali nije bio, Bayern možda bio tada čak ni tako moćan u tom nekom periodu, kao što je trenutno. Meni bar, onako,
Pa nije dobro, bar dominirao ne Nemačkoj. Ne mogu da se složim, s obzirom on je došao od 99. Ja pričam tamo čuvenog... kad je otišao od 2005. pa nadalje, taj neki period. Pa ne, on je od 99. do 2006. igrao pa za Bayern. Da, da, da. Pa da, ali Bayern ti u tom periodu, nekako 99. igrao finale Lige šampiona koji je izgubio od Manchester United, pa, nadalje, pa, pa je ponovo osvojio dobro, dobro. Ligu šampiona, ono finale sa... Ja, htio reći kad je otišao tamo, taj neki Valencio. Period je Bayern pao malo. Nije, greš. Greš, Bayern je pao negde u tom periodu 2006. do 2008. Ali on je otišao. Pa otišao, htio reći u tim njegovim periodu kada je on negde otišao 2005. tako. Ne, posle godinu toga. Nakon posle toga, okay. Posle toga, da. Da, nakon toga, toga Bayern pao, da. I onda su se podigli one godine kad su doveli Riberija, Tonija i ostalo. Da, Robena i društvo. Klosea i tako dalje. Dobro. Šta sledi? Tipovi, ovo, čekaj, gledaj. Pimke tips. Mogu li u kameru da, pošto imam čitav ovako ovdje. Ja, on je dve stranice ispisao. Koliko smo mu rekli, koliko odbrojali smo, koliko je prošli put pogodio? Od 20 je pogodio 13. Bravo. A dobro, a? Bravo. Nije loš. Nije loš procenat. Nije loš. Naravno, tu smo brojali i o pogotke i promašaje, iako je imao, dakle, ovo ili ovo, pa je jedno pogodio, jedno promašaje, samo da... Pošteno je bilo. Da, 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 po, ne, ne, nema šta, sve pošteno. E, sve ovako. Po PS-u. Benfica Porto, ranije pomenuto, nećemo da ponavljamo, gol očekujemo. Ali Itihad Al-Ahli, Al-Ahli nakon dve tako loše partije ovo mora da dobije, iako je to vrlo težak meč u najavi, ali Itihad dobar domaćin, peti na tabeli, ali Ahli ovde mora da triumfuje, dvojka. Al Jazeera Al-Ain, veliki derbi tamo u Emiratima, Al Jazeera vodi veliku bitku oko titule, Al-Ain daleko od vrha, tako da bi ovde probao na triumf domaćina ili GG, pošto mu je da padne veliki broj gola u tim njihovim derbima. Hoće li Kiel pobediti, kolega? Mislim da hoće. Tip Zank Paulija. Mislim da hoće. To ili GG ili Triumph Killa mi je čak tu realni. Triumph Killa, čak ne bih igrao GG. Mi ću vidu kako igraju kući, Kill bi to morao. Ume Kill da odigra jako čvrsto, oni su odlično organizovani pozadi, tako da ne bi morali da prime gol uopšte na toj utakmici. Hannover Darmstadt. Ovde je GG 3+, meni onako prilično otvoren. Najrealnije. Najrealnije. Entela Kijevo. Kijevo je poprilično pao. A dobro, treba im Entela, ali Entela najgori tim lige. Pa radi toga dvojka, nije loš nekde oko 1,5, pa bi ja ovde probao na Kijevu jednu dvojku. Leće Regina takođe, Leće u treba. Regina u dobroj formi, vidi, ali Leće baš treba. Pa dobro, ali to je onako baš popriličan je rizik. Da, da. Popriličan rizik jedan, s obzirom pa, na dobro. Formu Leće. Ja hrabrije, radi toga, ali domaćini treba im lošija forma, ali hrabrije jedan pa... Ili 0-2, očekujem da bude to tvrd meč. Gen Klub Riž, kao što je došlo onom GG ko vrata, to ne moramo da komentarišemo. Galata Bešiktaš, rekoh, ajde malo hrabrije, gol ponovo, da bude malo otvoreni derbi. Ankaragucu, Fenerbahče, u Ankaragucu ima i par bivših futbolera, ima baš par bivših futbolera, Al-Ahlija, Bađi i Geraldo, ovaj, moj Al-Ahli, Kairo, im je dao neki igrače, Fenerbahče, pa vidi, meni ovde ili gol ili čak dvojka, čak mi dvojka. Pa da, ajde Fenerbahče. S obzirom da su dobili ovako glatko Erzurum sada za 14 minuta dali 3 komada, ja. Pa mislim da ovo mogu isto da dobiju. A šta kažeš na ovo, Trabzon Alanya, može li to domaćin? Ili GG, to mi je dilema. Meni je to za izbjegavanje onako u širokom luku, ali dobro. Malaga, Majorka, meni je ovo od 0-2, dakle, Majorka ide primeru. Malaga, ni gore, ni dole, igraju vrlo tvrdo, pogotovo kod kuće, tako da bi ja ovde probao na manji broj golova. E, Rumunije. Kad ćemo Rumune da pomenimo? To je najluđa liga na planeti. To što možete u Rumuniji da vidite. Jesi video gol da ste PCSB Cluj. To što možete u Rumuniji da vidite, nigde ne možete. Či kakav spektak Steaua, PCSB, ajde, okej, okay, nekako Steaua mi je onako ostalo, ali više ne postoji Steaua. Vode ljudi 1-0, penal i 93. minut, slobodan udarac za Cluj sa nekih 35 metara, naravno je centaršut. Čovjek šutira glavom, a lopta udara ispred golmana i prolazimo ovako, mislim da mu je prošlo ovako iznad glave, ali lopta je takvu promenu pravca dobila kada se odbila od zemlju, to je ispred, ukucajte, imate na YouTube kanalu Sport kluba kako izgleda taj gol, to je neverovatno, zaista. Znači, golman, ja mislim da je šutirao onu zemlju ispred sebe jedno 2 minuta nakon toga. Neverovatno na kakvu glupost primiš gol i verovatno ostaneš bez titule zato što si primio takav gol. Potpuno neverovatno. Ali u nižim ligama Rumuni imate šta da vidite. To je baš onako totalno ludilo. Rumuni. Dinamo Bukurešt, njihov velikan, preživljava u prvoj ligi neko. Da bi preživjeli ove godine, treba im triumf protiv Hermaštada, ako ne grešim. Pa bi ja ovde probao triumf na Dinamo. Igrao je Rivaldo junior, ili tako?
Dinamo. Da. Fortuna Braunschweig 1, nemamo tu nikakvu dilemu. Fortuna u odličnoj formi, očekujemo ovde triumf. Mogao bi da doći. Dobro kolega, tražim potvrdu. I Anderlecht Antwerpen. Takođe mi je realan GG. Odličan Anderlecht je odlično odigrao protiv Klub Briža i vodio 2-1 do pred kraj. Ne bi to verovatno ide Anderlecht triumfovao, mnogo poremetilo Klub Briž, ali odlično gura je kompanijeva mlada ekipa, tako da Antwerpen igra otvoreno, ovde golovi. Možda ja bih čak hrabrije, eto kao je ta alternativa triumf Anderlecht. Dobra je kvota. Mislim igraju da je kući, gol realni, je, da, ali realni je kao, mnogo u odnosu na Nakece. Evo nam je Boka kratko, Argentina Liga Kup dvojka protiv Patronata, moraju da vade fleke, ovo je vrlo realno, Patronat ubedljivo najgori tim u čitavom takmičenju. Američka Liga, Orlando, pa koja je tu kvota? A? Pa nije, ima 1-3, 1-4 bar na Boku, pa imajući u vidu kako igramo. Da, Orlando, New York, GG. Kratko, Inter Miami radi Beckhama protiv Atlante 1, iako mi nije toliko realno, ali radi Beckhama, Higuaina, Matuidija, ajmo Inter Miami. Higuain nije igrao prošlo, nema ga. Tako da možda će... Igraju braći Higuain, je li tako, Inter Miami? Možda će ovaj uraditi da, sada nije. Nešto. Dakle, Inter Miami, Atlante 1, Yokohama, Kobe, ali tebi to GG? Ko je Yokohama? Ovi, nema bre. F. Marinos. Da. Onda jeste. Da, Yokohama. Ovi nam F. I na kratko, neko je pitao u komentarima, evo kratko ćemo da prokomentarišemo Ligu 1. Hall i Peterborough, koliko vidim, direktno idu u Championship. Oni će da idu kao prvi i drugi. Hall verovatno kao prvi. A ko će ovaj playoff, to ćemo još da vidimo. Imaju jedno ili dva kola do kraja. Blackpool verovatno, Sunderland. Da je dva, ali mnogo bih volao njih da vidim. Smeo da se... Lincoln i vidjet ćemo još tu par ekipa do kraja. Pa bi Sunderland probao jedan protiv Northamptona. Možemo u sledećem podcastu eto da pričamo. I ako dođe Vlada, eto idealno da pričamo o tome. Brandby Midtjylland, rekao go. Ovo je tu mi vrlo realno. I na kraju Colon Union, još malo Argentina Liga Kup. Colon je počeo malo da popušta i dalje vodi u grupi. Union je jedna od loših ekipa. Colon igra kući jako dobro, tako da ovde vredi probati na triumf domaćina, dakle na ekipu Colona. Eto. Bravo, pivke, tips, dan. Završili smo, momci, i ovo druženje. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledoci, što ste i ovog četvrtka bili uz nas. Vidimo se, naravno, sledećeg četvrtka. Do tada od nas i studija Na kraju univerzuma. Veliki pozdrav.